Ćao svima, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ibex. U današnjoj epizodi imamo posebnog Ibexa, to je Dejan Mandić, regionalni direktor Triglav osiguranja. I on je tu da nam posle nekih 30 godina iskustva rada u prodaji, rada u osiguranju, sobstvenog biznisa, prenese neke svoje savete, neko svoje iskustvo i neke svoje dogodovštine koje ima u dosadašnjoj karijeri i životu i kako se on izborio sa svim što današnji modern život nosi kroz to neko analogno, digitalno i već ovo što je sad, kako ga nazovemo, vreme. Tako da, vreme je da čujemo i vidimo kako se ovaj Ibex penje na vrh. Pažljivo slušajte. Deki, dobrodošao u podcast Ibex. Bolje naša, Petre. Ovako, imamo neku praksu da počnemo, što se kaže, skroz unazad i da krenemo iz početka, a u tvom slučaju sa mnogo iskustva, šta bi negde mogao da identifikuješ iz svog detinjstva ili nekog odrastanja što je uticalo na tebe da se opredeliš da se baviš ovim čime se danas baviš? Pa da mi je neko pre 20 godina pričao da ću da se bavim osiguranjem toliko dugo i da ću uopšte da radim osiguranju, ne bi mu verovao, kamoli pre 40 i više godina, da ne kažemo koliko tako. tako da, ja bih rekao neki sticaj sada već srećnih okolnosti me doveo dotle da budem u industriji osiguranja i da, evo već, ja mislim i verujem da se 20 godina vrlo uspešno i ja i svi ljudi koji su u mom okruženju bavimo industrijom osiguranja, prodajom osiguranjem, pričom osiguranjem. A kako je izgledalo, da kažem, odrastati, ti si ovde odrastao u Nišu, ako se ne varam. Tako, ja sam rođen Nišlija. Tako, kako je izgledalo tada odrastati, čime si se zanimao u tom nekom periodu odrastanja? Pa kao i svi, znači imali smo, ono, zahvatili smo još malo socijalizma, pa onda one 90. čudne i ružne, pa nakon toga ove promene i tako dalje, tako da preko osnovne škole, da li treba da pričam ili ne, srednja škola, mi smo imali neko usmereno obrazovanje koji drugi nisu imali, te neke generacije, tako da smo često menjali škole, menjali ekipe, menjali društvo, upoznavali dosta druge dece i drugih ljudi, pa i profesora, tako da i tu smo imali jedno iskustvo možda više. Došlo se do fakulteta gde smo upisivali svako po nekoj želji i volji i nakon fakulteta se odlučivali koji ćemo posao da radimo ili smo radili ono gde smo uspeli da nađemo posao. Mm-hmm. I šta je za tebe nekako ostalo tu kao pravac u kome ćeš se razvijati? Pa, bilo je možda interesantno to što sam ja imao želju, volju da idem ka Beogradu, ka veterini, ka farmaciji i tako dalje, ali jedna prosta rečenica mojih roditelja, više se ne sećam da li majke ili oca, je bila ovoliki fakultet ispred nosa, ti ćeš da ideš za Beograd, tako da sam se onda predelio za mašinstvo i krenuo ka tom, mogu da kažem, veoma teškom fakultetu, ali može da se kaže da je svaki fakultet na svoj način težak i interesantan. Apsolutno, a šta te je tu privuklo kod veterine? Mislim, to nije baš uobičajeno da ljudi žele da se verziraju ka tom pravcu. Sad kad me pitaš, stvarno se ne sjećam. Se sjećam da sam hteo to. Možda više ka farmaciji, to mi je bilo interesantno i ovo i neka vizija možda da ćeš na neki način da lečiš ljude, jer sam bio pod pritiskom, imao sam u okolini i što prijatelje i drugove i rodbinu koji su lekari dan danas i koji su se bavili tim poslom, a bio sam i pod pritiskom da se kreće i da ja krećem ka medicinskom fakultetu u Nišu, ali nekako kad je neko bolestan pored mene, ja kao da sam hipohondar, bolujem i ja sa njim i vrlo mi je teško, a na ovaj način sam eto mogao da lečim ljude, ali preko lekova, ne direktno. Mm-hmm. I u poređenju sa tim, znači svi su te gurali negde ka medicini i ka tom lečenju, kako si ti onda odabrao da budeš na mašinstvu? Otac mi je bio mašinac, pa je to eto verovatno bilo nešto, a i dosta kolega iz odeljenja, odnosno prijatelja je išlo ka, taj su bili vrlo popularni i mašinstvo i elektronika i građevina, za razliku od sada kad mi se čini da iskupljuje s ulice. Dobro, mašinstvo da, ali elektronika ne oskudeva. Dobro, elektronika i dalje interesantna. Da. A je li bilo tu nekih ono
posebnih motiva zbog čega mašinstvo, jel si želao da se baviš time nakon fakulteta, jel si već tada imao neke ideje o tome? Jesam, vrlo su mi bili interesantni u tom trenutku, evo i dan danas, nove tehnologije vezano za energiju vetra, energiju vode, solarnu energiju i tako dalje. Tako da sam ja taj smer i završio, u tom trenutku se zvao procesna tehnika. Uh-huh. U okviru termoenergetike i imao sam neku želju i volju da se pre svega bavim solarnom energijom i da idem ka tom pravcu kad budem završio faks, što se nikad nije desilo na moju žalost. Zbog čega? Pa poneli su me neki drugi putevi i dobio sam neke druge ponude, odnosno konkurisao za posao u nekim drugim firmama, tako da... To znanje tad nisi mogao da iskoristiš? Ne, bilo je vrlo teško, kao što sam malo čas rekao, te 90. su bile vrlo turbulentne i loše godine i ti ratovi na tlu bivše Jugoslavije, pa ono bombardovanje i tako dalje, tako da je kompletna industrija, ne samo mašinstvo, nego i ostala industrija, kao što znate, svi da, ona je... posustala i nije bilo mogućnosti da se nešto ozbiljnije bavim i mašinstvom, a naročito ovim novim tehnologijama, jer smo bili pod sankcijama i nismo mogli ni neku najobičniju tehnologiju da koristimo, a kamoli nešto drugo. Da, da, ali i pored toga, šta si ti izvukao sa tog fakulteta što je negde uticalo na tebe? Ja bih rekao upornost. Upornost, jer skoro svi ispiti idu i sa pismenim delom i sa usmenim delom. Pismeni delovi su uglavnom bili zadaci i nije bilo posustajanja, znači dešavalo se da se padne, evo sad kad pričamo, setio sam se jedne priče, možda deluje kao anegdota, od nekih 150 pitanja nisam spremio 3, tačno se sećam, a ja sam 2 izvukao na ispitu, tako je, nisam prešao i koje nisam znao, pa sam morao opet izađem ispiti i to je to, eto, tako da... Zato nismo svi prošli, bar jedno. nisam siguran da smo svi prošli. Ima je mnogo dobri džak. Ja sam bio dobar džak, skoro svaku godinu sam po 2 puta išao. Znači, celo školovanje si duplo. Pa dobro, ja imam običaj tako da kažem, kroz šalu, radi se o sljedećem, da su to bile godine sankcija, godine, kao što sam rekao, ratova, bio sam... pošto sam u vojsci bio u školi rezervnih oficira u Zadru godinu dana i tako dalje, bio sam mobilisan za vreme tih nekih situacija i sve je to prolongiralo moje učenje i završetak fakulteta i apsolventski staž i tako dalje, tako da realnost je kad se sabere sav taj broj godina da je to malo duže potrajalo, ali u principu bio sam dobar džak i dobre ocene sam imao. Da, to su sad neke objektivne okolnosti. Mi do sada nismo pričali o tome, jer danas mi se ne susrećemo, moja generacija se nije susrela sa vojskom, mi to nismo imali prilike da doživimo. Ali iz ove neke perspektive, kako je na tebe uticao taj boravak u školi rezervnih oficira i ta mobilizacija? Koliko je to negde menjalo tebe kao ličnost? Pa može se reći dosta, jer ono što kažu, nisi muško ako ne budeš u vojci, ne bi se složio baš. I mislim da ta vojska u kojoj smo išli, Jugoslovenska narodna armija, je mnogo radila na psihološkom planu, možda više ne nego na onom, jer ako su nas roditelji naučili da se budimo na vreme, da budemo radni, vredni, poslušni i tako dalje, vojska... Nema tu svoje. Nema tako je neku jačinu, ali više ovo da shvatiš da si 24 časa u neku ruku ipak je meni bilo bolje, ja bar mislim u školi rezervnih oficira, mi smo imali tu nešto, radili smo, učili kako da budemo oficiri, kako da kako da ratujemo u krajnjem slučaju, kako da vodimo jedinice i onda ako uđeš u tu priču može da bude vrlo interesantno, što jeste bilo, jer ja sam nakon tih 6 meseci dobio ponudu i ostao sam da stažiram u srednjoj vojnoj školi, a bilo mi je ponuđeno i da se aktiviram na vojnoj akademiji tamo u Zadru protivvazdušna odbrana i da se aktiviram i da budem aktivno vojno lice, što mi naravno nije palo na pamet. Ali kažem, vrlo, vrlo interesantno za psihu tih mladih ljudi kad imamo 18-19 godina i kad vidiš da radiš neke gluposti, da ti daju neke zadatke koje nemaju nikakve logike, ali u vojsci muškarac i momak mora da bude upošćen sve vreme, ne smije da ima lufta i da ima vremena za razmišljanje. Tako da sam... možda nije za pohvalu, ali sam bio možda jedan od retkih vodnika koji je bio u pritvoru i koji nije baš bio poslušan. Pa desilo se to da nisam baš slušao oficire i da ono što mi nije bilo logično, nisam hteo da slušam i da radim i onda sam
Je li to mozak inženjera koji, ono, kad nije logično, neće da... Pa, verovatno ima i toga, ali s druge strane, kažem, ja sam se od osnovne škole bavio izviđačima, tako da sam ja tu i neku polu, koja je u tom trenutku bila poluvojna organizacija, prošao ranac na leđa, šetnja kroz Jugoslaviju i tako dalje, topografska karta, čak sam u školi raznih oficira, odnosno u srednjoj vojni, i predavao topografiju, bio sam i, eto, i nastavnik u tom vremenu u vojci. Ali upravo to, sa nečim što mi je nelogično, ne mogu da se mirim, i onda tad si buntovan, mlade su god, sad bi vjerovatno bilo drugačije, ali tada nećeš da slušaš jedan po drugi put i treći put završiš u pritvoru i onda si vodnik ovde, imaš one polete, imaš neke značkice, ali s druge strane moraš malo 7 dana da istrpiš u tom pritvoru, zašto si tako... I kako, je, kako je to izgledalo biti u pritvoru? Pa nije to bilo nešto, ono, mislim, samo to što, malo nervoza i to što držiš po ceo dan ovaj metlu u rukama i čistiš po kasarni. Aha, to je bila, znači to nije važno da si ono zatvoren po rešetkama i to. Da, to je ono malo, zato se ovaj pritvor nije zatvoren, malo da te vrati u red i da budeš miran. Da. Tako. Kako si to napredovao? Za godinu dana si uspio dođeš do toga i da predaješ i da žele da te angažuju da budeš eto i... Ja sam imao odlične te stručne ocene, dobro, moram da kažem, vojne stručne ocene i očajne ocene za disciplinu. Pošto sam imao uvid naravno u kartone i u sve, pošto i za vojnike i za sve, tako da znam šta da radim. A koje su to stručne, čime si se to bavio? Imali smo znači te predmete, ako je PVO, znači... sad me treba da se setim i probat ću da se setim, to su jedno je znači snalaženje u prirodi, topografija, drugo je avijacija, na primjer, let avijacije, kako, pa onda treći artiljerija, pa paljba, pa vođenje jedinice, znači imali smo predmete kao u školi, znači šest meseci smo slušali, polagali i na kraju bilo je slučajeva da neki momci, vojnici nisu položili, nisu dobili činove, već su vraćeni u status običnog vojnika, da tako kažem. Mhm. Znači, i kao škola. Kako je onda došlo da ti počneš i da predaješ tu? Pa, znajući i videvši koliko znam i topografiju, imali smo i neko takmičenje, ajde, ja volim onako sportski tipa i to mi je bilo, imali smo neko takmičenje u topografiji jednom prilikom tamo na oko Zadra i tim dinarskim planinama i moja ekipa se pokazala najboljom, osvojili smo nagradu, a nagrada je bila pivo u to vreme kad vojska dobije da popije pivo, to je najveća nagrada, tako da smo... Moja ekipa dobila pivo kao nagradu, prvi smo prošli sve to što smo trebali i tu su vidjeli, kasnije su po potrebi me angažovali, jer stvarno sam znao topografiju preko izviđača i preko svega, znao sam snalaženje. Znači, preko... ti si uspio da nešto što si u osnovnoj školi, maltene možda i nesvesno pokupio kroz izviđače. Preko osnovne i srednje, preko izviđača, pre svega ne kroz školu, nego preko izviđača i ono što smo kroz izviđače naučili. A s druge strane, bilo interesantno, oni su tamo zabeležili šta smo mi upisivali i kad su videli, apropo mašinstva, kad su videli da sam upisao mašinstvo, onda su me zvali na Vojnoj akademiji da pišem, da radim neke radove i da pišem tehnička slova, misleći da ja imam neko predznanje, sam imao pojma pisanja tehničkih slova, tako da je to bilo isto interesantno kad su videli kako ja pišem, ali okej, nije bilo loše. To ti je bilo neka referenca što si vidjeli su da su pisao mašinstvo i ajde, treba nam neko ko zna tehnička slova, jer su trebali neki radovi, neke sveske, neke knjige, ne znam šta da se rade, pa kao da se ti uvodni naslovi pišu lepo. A posle kada si se vratio sad, to je već, u stvari to je prvo tvoje iskustvo van grada, mislim, odlazak neki od kuće. Pa osim ovoga, ne, bilo je odlazaka što na more, što da kažem, dobro, da, ekipno, ali nešto... Dobro, da, oko duže... Tako je. To je bio neki... Kako ti se to činilo, mislim, otići od kuće, to Zadar nije baš tako blizu, Pa činilo se tako da kad mi daju ponudu da ide, da dođem za vikend na odsustvo, imali smo pravo za 3 dana vikenda, ja neću, jer jedan dan putujem, jedan dan mogu da budem u Nišu i jedan dan se vraćam kući, toliko se putovalo vozom. Da. E, posle smo se već snašli oko aviona, tako da je bilo lakše, pa smo onda, da kažem, uslovno rečeno, češće dolazili kući. To je super. I nakon toga vraćaš se u Niš, na fakultet. Srećno upisan na mašinstvo i krećem i radim i radeći prolazim neku školu marketinga i PR-a. I nakon toga se zapošljavam u Radio Televiziji Srbije, predstavništvo Niš.
Za vas koji ne znate ili koji se ne sećate, imali smo program kao što i dan danas ide Beogradska hronika, mi smo imali Nišku hroniku, Niška hronika ili hronika Južne Srbije, više se ne sećam kako je bilo, išlo je sat i po vremena na drugom kanalu od 6 do pola 8 i tu sam radio upravo u marketingu. Radio sam produkciju, dogovarao, ugovarao reklame, spotove, kajrone, kako se već sve to zvalo za televiziju i od toga fino živeo. Šta te zainteresuo da pođeš sad u marketingu, ono, od mašinstva ka marketingu, ka PR-u, nije to baš ovako čest put? Pa nije uopšte i... To je, da tako nešto kažem, bila možda neka nauka u povoju, baš je onako bila aktuelna u tom trenutku, a PR, naročito public relation, tako da saznavši da se radi taj neki, da ga nazovemo, kurs ili ne znam već kako se zvalo u tom trenutku, više mesečni, prijavio sam se i prošao sam ga, a oni su nam obezbedili da nas na tadašnjoj televiziji 5, vrlo dobro se sećam, i RTS-u prime, da kažem, otprilike po pola polaznika, ja sam završio na RTS-u i prva tri meseca ništa nisam uradio. Tako se sećam, znači pred kraj trećeg meseca probudim se ujutru, krećem na posao, gledam sebe u ogledalo i kažem šta to meni fali, da ja ne znam, da sklopim jedan dobar posao i da uradim jako, idem po firmama, pregovaram, ugovaram i tako dalje. I onda je krenuo taj prvi posao koji je iznosio, tačno se sećam, možda nije loše reći, 510 dinara, a 10% išlo meni 51 dinara, tad je odnos bio 1 dinar, 1 marka, tako da je od toga krenulo i skoro pune 3 godine sam nakon toga radio i fino zarađivao. A kako si, i paralelno studirao. Kako si zaključio taj prvi ugovor? Sećam se preko veze. Iskreno. Pa dobro, i to mora nekako i da se snađeš i da poznaješ ljude i sve ostalo. Upravo tako. Od mog prijatelja, otac me je preporučio, sam otišao, nije da ljudi nisu hteli, ali eto, imao sam preporuku da odem i da se dogovorimo, da odradimo taj posao. Jednostavno, čulo se nekako. Mm-hmm. Ja sam čuo, odnosno preporučen sam bio da odem i da pregovaram i dogovorili smo taj posao. I šta ti je značila ta prva reklama za te dalje ugovor? Kaže da si nakon toga uspio i lepo da živiš od tog posla. Kako si se... Pa onda sam poverovao da ja to mogu, jer kažem, bilo je nas možda 10-12 primljeno i svi su u prva ta tri meseca odrađivali neke posle osim mene. Ja se ne sećam kako je bio profil i da li su studirali, da li su neki završili fakultete, bilo je tu starijih i mlađih i tako dalje, ali meni je bilo vrlo čudno gde ja tu grešim prilikom pregovaranja i zašto meni ta komercijala ne ide. A i tako da ovaj posao prvi je bio takav da nisam nešto iskreno mnogo pregovarao u smislu da im treba jer su ljudi hteli. Ali je bar bilo ono pregovaranja kako će da bude reklama, koliko da traje, šta da se vidi, šta da kažemo i tako dalje. I nakon toga jednostavno se sve otvorilo i kažem, skoro pune tri godine sam bio i ugovarao, pregovarao i bio jedan od dvojice zadnjih iz te prve garniture koji su radili te poslove i dalje nastavili nekim svojim drugim putem. A šta misliš da je bilo to što te u tom trenutku sprečavalo da počneš odmah od starta kao i ostali da imaš te neke reklame, neke ugovore, a što se posle promenilo nakon tog prvog? To samo ta vera u sebe ili je tu bilo neki praktični stvari, pristupa klijentu, način dogovaranja i tako dalje? Mi smo na tom kursu, na toj obuci, mnogo više radili tu teoriju šta je marketing, šta je PR, koliko se ja sećam. A niko nam nije upravo pričao prodajni razgovor i prodajnu priču, što je glavna i obavezna stavka u osiguravajućoj industriji. Ako ne znamo da priđemo, ako ne znamo da vas čujemo, šta vam treba, možda ćemo to malo više kasnije, zašto da, je bitno to. Tako da, verovatno, nisam imao prilaz, nisam ni znao. Evo sad se sećam i dan danas, danas sam ispratio zadnju ekipu ovih mladih, možda si primetio video, zadnjih 15 godina koliko sam u osiguranju, stalno primam đake na praksi, su dolazi iz srednjih škola, uglavnom iz ekonomske, dolazi iz drugih škola, dolaze sa fakulteta, uglavnom sa ekonomskog, ali ih ima sa drugih fakulteta, zaštite na radu, čak i mašinstva i tako dalje. Šta sam htio da kažem, neka od prvih stavki kad krenem sa njima da pričam je šta je meni ostalo upečatljivo. Ja sam kretao možda odmah, sad se vraćam na tu priču RTS-u, možda odmah u pregovaranje, odmah u priču. A to je bilo to vreme tih nekih 90. godina i tako dalje, svakakvih biznismena, tako kažemo, svakakvih
privatnika, ljudi koji na interesantan način završavaju poslove, sklapaju poslove i tako dalje. I kad sedneš, kao što si mi ti ponudio, tako, pićem i kafom, oni me ponude pićem kafom, a ja neću ništa, ja hoću odmah što pre da pričam s njima, da ulazim u tu priču i tako dalje. Verojatno je to bila greška. Tako da danas je neka prva stavka kad mi dođu deca na praksu, da kažem, i kad ih pitam, jel hoćete sok, kafu, nešto, kad mi kažu ne, ja kažem, to je prva greška. Jer ti je potrebno tih 15-20 minuta, a dobit ćeš ih ako prihvatiš piće ili kafu. Tako. Jer onda, koliko god bio kulturan ili nekulturan, neću da budem, ne znam... Neće ti istara na pola tako pića. Tako je, jer ovo mi se dešavalo da ja krenem u priču, posle 3 minuta, 4 minuta, kaže nisam zainteresovan i doviđenja. A ovako ipak tu kreće neka, neko piće, kafa, sok, neka priča, I onda polako se dolazi do onog razgovora zbog čega smo tu došli i zašto mi to pričamo i o čemu. Znači, jer... to je ipak neko stvaranje konekcije sa klijentom potencijalnim. Tako je, obavezno. Znači, šta god moramo da nađemo i kad idemo i dan danas, opet to pričam i mladima i ovima koji sada rade prodaju, treba vidjeti kod kog idemo. Jer nisu isti klijenti, nisu isti ljudi. Jedno ste vi mladi, jedno si ti, jedno su doktori, drugo su advokati, treći su... ne znam, profesori na fakultetu i svakome treba poseban prilaz. Svakome. E to kad budemo mnogo više radili u firmama i na fakultetu, mislim da će kompletna bilo koja industrija da bude mnogo jača. Mm-hmm. A sad ti si nakon toga ostao u prodaji, ako se ne varam. Nastavio si time, to ti i dalje tako je onako vuklo. Tako je, tako. Šta te tu negde motivisalo da ostaneš i dalje u prodajnom sektoru, da inženjerstvo baciš onako po strani? Pa, hajde kako da krenem. Čitajući časopis, u jednom časopisu vidim veliki oglas za posao. Traži se saradnik za, ili onako baš kako se stručno zove, sales representative za Nike, ili za Nike, kako ga mi u Srbiji zovemo, za sportsku opremu. I ja sednem kući, uzmem, ja mislim da to pismo, to što sam slao, odnosno kopiju toga, jer imam običaj tako neke stvari da zbog sebe, da i dan danas, tako je, sednem i napišem, znači ne otkucam, to vreme još ono moglo slobodnom rukom da pišeš ko si, šta si, da se javiš na oglas. I ja se tu javim i prođem neka testiranja vezana za jezik, engleski pre svega, i za sport. Nisam bio, bio sam dobar basketaš i pratio sam sport i dan danas ga pratim, tako da sam dobro prošao, dobre su mi te reference bili, dobre ocene i na kraju su me primili u toj kompaniji, tako da sam postao zastupnik za Nike za jugoistočnu Srbiju. A ono što je interesantno, čuli ste onu priču malo pre da sam imao vezu, ovde je bilo suprotno, ovde sam primljen zato što nisam imao vezu. Kako to? Pa tako, mislim, na tom zadnjem razgovoru kad sam bio i kad su mi saopštili da su se odlučili za mene, upravo su mi to rekli, da ja ne znaš zašto smo te primili, naravno sam rekao, ne znam, pretpostavljam da su mi dobre ove karakteristike i da dobro znam i engleski sport i neki sam sportski tip, sve je to tačno, ali za sve druge kandidate iz Niša, iz regiona Južne Srbije smo imali strahovito velike pritiske, poznati ljudi, prijatelji su zvali, samo za tebe niko nije zvao i pozvao. I odlučili smo se za tebe, jer osim ovoga da, što imaš dobre karakteristike, ne bismo da se zameramo sa drugima, jer se i međusobno znaju, pa da ne bude što si primio to dete, a nisi ovo, što nisi od mog prijatelja, od onog prijatelja, itd. Jel si osjećao neki pritisak zbog toga što je tu potaknuti? Ne, upravo suprotno, baš mi je bilo super, baš mi je bilo lepo. Nisam bio, odgovoran sam bio samo prema sebi i prema rukovodstvu firme i prema onome što su mi bili zadaci. A unutar firme nisi osjećao neku atmosferu zbog toga što ipak... Bio sam jedini iz ovog terena i sećam se, tu je bilo iz Crne Gore, iz Vojvodine, imali smo svaku svoju neku regiju za koju smo bili, imali određena zaduženja da pratimo situaciju na tržištu. Pored ostalog, znači nije to komercijala, to je baš ono reprezent jedne firme na terenu, što je u to vreme bilo vrlo čudno i često mi se dešavalo da ljudima najviše vremena trošimo pričajući im da ja nisam komercijalista, da nisam trgovački putnik, da kod mene ne mogu da naručuju ni trenerice, ni patike, ni ništa, već da sam neko koji samo proverava i pita šta se traži na terenu, šta rade, kako rade, koje su cene, šta bi mogli da uradimo bolje, da poboljšamo i tako dalje. Tako da je vrlo jedno jako iskustvo i ovo kažem, nas nije bilo puno u firmi, 14-15 koliko se sećam, tako da je stvarno jedna dobra ekipa, jaka je ekipa bila. Uh-huh. Kako ti je to iskustvo pomoglo posle u nekom razvoju u karijeri?
Pa ja mislim da jeste, zato što su krenule ove godine kad je bilo to bombardovanje. Nakon bombardovanja sam prihvatio posao da budem opet nešto slično samo za kompaniju Shell, to su ulje i maziva, čuli ste, ali sam u tom nekom trenutku nakon par mjeseci preseku i odlučio da se sam bavim tom sportskom opremom, tako da sam sa Ortakom otvorio radnju za ekstremne sportove, zvao se Shop, Extreme Shop Adrenalin, i imali smo neke stvari koje su podrazumevale da takva radnja treba da ima, kao što su snowboardovi, kao što su roleri, kao što su, hajde da kažemo, i skije i neka druga oprema, što danas možete da nađete samo u specijalizovanim radnjama. Znači, poslije koliko godina nekog, hajde da kažemo, korporativnog iskustva, po znacima navoda, si odlučio da pa, se upravo za tečke vode? 2,5 do 3 godine. Uh-huh. I šta te je negde motivisalo da otvoriš nešto svoje? Pa, vidujuši kako ljudi zarađuju pare, mnogo velike pare, rekao sam, ako mogu, oni mogu i ja. Sećam se, u tom trenutku je bilo nekih 44 ili 5 radnji sportske opreme u Nišu. U podzemnom, kad prođete podzemnim, čini vam se da je svaka treća radnja, treća, četvrta bila sportska oprema. I u tom trenutku ja odlučujem da i mi otvorimo jednu sportsku radnju, istu u tom podzemnom. 46. I ako ima mesta za njih, ima i za nas. Malo smo drugačije ipak isprofilisali, imali smo ipak i garderobu i opremu i nešto drugo što drugi nisu. I to nas je i održavalo u poslu, a ne ova klasična, da kažem, sportska garderoba, patike, trenerice, dukserice, majice i tako dalje. I kad bi podvukao neku crtu nad tim svojim preduzetničkim iskustvom, šta bi izvukao iz toga? Pozitivno, negativno? Opet veliki rad. Nabavka, puno razmišljanja. Ko ne zna i ko se nije bavio privatnim poslom, bilo koji taj misli da to sve ide lako. Sve su to prednaručbe, sve se naručuje 9 mjeseci do 12 mjeseci unapred i mora puno da se prati šta je to što se traži u Evropi, na Balkanu, u Nišu, jer je prosto neverovatno, ljudi, i dan danas, verujte mi, da u ostalom kao i osiguranje, mi će da, u osiguranju, na primjer, u Nišu da prodajemo puno, možda skačem pa ćemo više, no, to, naravno, jedan proizvod, a u Leskovcu drugi, tako i ovo, mogli ste da kupite, da naručite određen broj patika, opreme ili nečega i da totalno, što bi rekli, fulate i da vam stoji i para i roba, a da ta neka roba ide, na primjer, u Vranju, u Leskovcu, da ne kažem Beogradu, Subotici. I onda su bitne bili te konekcije da ako vam nešto ne ide, razmenite sa nekim kome ide i obrnuto, ako njemu ne ide, da ovo, tako da sve je to doprinulo da puno naučim raznorazne vidove, da tako kažem, komunikacije i da interakcije, da budeš u priči sa svim tim ljudima koji se bavi i tvojim poslom i drugim poslovima, da bi mogao da znaš kako da delaš. Uh-huh. Pa šta bi rekao da tu negde bio najveći uspeh koji ste postigli u tom podupotu? Pa najveći uspeh je da je ta radnja radila punih 10-12 godina i da smo i ja i Ortak sasvim fino zarađivali i imali za sebe i za svoje porodice. Mm-hmm. Ali meni se desilo to da sam se okrenuo ka osiguranju, tako da sam još jedno godinu dana radio zajedno s njim i onda sam izašao iz tog posla, jer nije bilo fair da ja i dalje ubiram neke prihode, ili tako, i da je nazovemo rentu te radnje svega, da me zbog obima posla i mnogo posla u industriju osiguranja, sve manje i manje sam mogu i da odem i da ispratim i da vidim. Mm-hmm. I na kraju smo se, pa bazi, nismo se rastali kao mnogi ortaci i kumovi, upravo suprotno, super, nego smo se onako kako treba, tako, ne samo tako, nego i dan danas se viđamo, posećujemo na slavama i družimo. To je super, pozitivna priča. Mislim, ajde, kad smo već na toj temi, kako izgledalo to, taj razgovor, kada si trebao da mu saopštiš da prosto mu, da kažem, izlaziš iz te priče? Pa nekako je, eto, malo pre sve pitao za nešto, da li me tištilo, da li mi je smetalo. Ovo mi je smetalo. Ovde sam bio svestan da me nema, da sam vrlo retko tamo i da me ima tu kad se pravi, podlači mesečne rezultate i prodaj, kad treba pare, što bi rekli, da se dele, i nije bilo fair. Mora da priznam da to nije krenulo od njega, da reč nije rekao, već upravo od mene, da sam posle nekoliko takvih meseci rekao i njemu i sebi kad smo seli, slušaj, ovo više nema smisla, ajde da vidimo gde smo, šta smo, koliko smo zaradili, koliko robe, šta je tu otprilike, ortakluk je bio neki pola-pola, šta je tvoje, šta je moje i do kog nekog datuma i trenutka možeš da mi isplatiš, i to je to. Eto, bukvalno tako. I ono što smo dogovorili, ono što su bili, što bi danas rekli, što je jedan od tvojih gostova
gostiju pričao rizični plasmani, a to su ono što smo davali na crtu prijateljima, drugarima na svesku i tako dalje. To je sve bilo rizično, tako da to nismo delili. To smo rekli kad naplatimo, idemo da se častimo. Da. Opušteno. Pustio sam se ja od starta. Da. Ne mislim, opušteno ste vas dvojica to rešili. To mi se sviđa, jer... mnogo često je takvih primjera da se ljudi posvađaju kada se takve neke stvari dešavaju, pogotovo kada prosto, eto, tebe karijera negde otvela u drugom pravcu. A bavio si se do tog momenta i PR-om. Bio si sales reprezentativ za firmu koja se bavi sportskom garderobom, pa za firmu koja se bavi uljom i mazivima. Imao si svoj preduzetnički poduhvat. Otkud onda u osiguranju? Šta te tu onda negde povuklo? Zvoni meni telefon. I bivši kolega iz bivše firme, za najek što smo radili, mi kaže da je krenuo da radi, nismo se čuli neko vreme, i da je krenuo da radi osiguranju, i pita me da li znam zainteresovane ljude koji bi volili da rade osiguranju. I ja mu kažem da znam. Super, kaže, ajde da vidimo neki dan da organizujemo sastanak, treba mi neko. Kaže, ko ti je to? Ja kažem, pa ja. Stvarno. Nemam pojma osiguranju. Ništa. I meni se zakaže sastanak da odem u Beograd kod generalnog direktora te firme. A što si rekao da? Pa opet neki izazov, opet nešto... Kao učinilo ti se interesantno. Interesantno, ajde da probam. Pa čim je on tamo, mi smo zajedno radili i znamo se, i moram da se pohvalim, ići će u etar, tad smo bili prijatelji, drugovi, nakon toga smo postali kumovi već 20. godina. Ali upravo je to bilo neko razmišljanje, čekaj, ako je on tamo, to je verovatno neki dobar posao, jer smo bili opet pre toga u dobroj firmi, u dobrim poslovima. Ajde da probam da vidimo o čemu se radi. Tako da je on meni zakazao sastanak od generalnog direktora. Ja smijem da pričam imena firme ili ne? Tvoja odluka. Smijem. Pa dobro, to je bilo Delta osiguranje, sad se to osiguranje zove Generali, umeđu vremenu se zvalo Delta Generali i tako dalje. I odem na razgovor kod generalnog direktora. Ali pošto sam se bavio i dalje sportskom opremom, ili tako, ja sam sebi rekao, kad si već u Beogradu obiđao ove 2-3 lokacije gde uzimate i radite nabavku robe, pa ćeš na kraju dođeš i na razgovor koji je bio zakazan za 14 sati, 2 sata što bi rekli. A Beograd kao Beograd, gužva ovako, ja sam stigao u 15:30. Tako da, kao što sam večeras malo kasnije. Nije bilo toliko kasnije, mora kažem. Da se čuje, nije bilo toliko. Nije smeo, iako sam bio preporuka, ali tako, nije smeo da me dovede kod generalnog direktora, već me prebacio na sekretaricu, bio sam tamo, u nekom vrlo, vrlo interesantnom, finom razgovoru, ispitivanje ko sam, šta sam, gde sam i tako dalje, 40 minuta, i na izlasku mi je čovek pružio ruku i rekao da mu se sviđa mi da sam primljen. Ja sam sišao dole, naravno tamo čestitke, grljenje, ljubljenje, bravo, primljen si, super, oduševio si ga, javio mi direktor i tako dalje, a ja krećem sa pitanjem, sad ti meni objasnijak, gde sam ja primljen, šta je, gde ja to treba da radim, a šta je to osiguranje? I tu kreće nešto što mi je ušlo u vene i traje već 21 godinu, čini mi se. To je sjedno. Pa šta misliš, šta te je tu da kažeš, čime si oduševio tog generalnog direktora? Pa evo nekom pričom, ako se ova priča bude svidela nekom, onda... Znači to je bilo nije bilo stručnih pitanja. Uopšte, verujte mi, znači ovo što danas vas uče preko upravo svih ovih medija, preko raznoraznih sajtova, kakav je to razgovor, šta je, koja su to pitanja, uopšte nije to bilo. Ja sad i ne znam da ponovim, ja znam da smo mi lepo pričali, sećam se jednog pitanja, to mi je ostalo u sećanju, to je, ostalo su mi dva ispita, dva ili dva i po, na primer, najteža. Na mašinstvu naravno da nisam dao i sve to tu negde kaplje para. Bio si već u momak sam, biznis. Super, sve tako, ali imam nameru da završim. Jedno od pitanja je bilo, dobro, šta ti misliš, ja te primim i treba da budeš menadžer, sutra možda neki direktor, kako si mi ti menadžer bez fakulteta? Gde se ja tu malo postidim i kažem, pa dobro, ja ću to da završim. A on mi kaže, kad? Slagat ću ako kažem za 3 meseca, jer su dva najteža, zna se, mašinski elementi i ne. Greška, automatsko upravljanje i mehanika. Elastodinamika. Da budem predsjedan, elastodinamika. I stvarno, ko je na mašinstvu, taj znam čemu pričam. Ali kažem da ću u roku 6-9 meseci da to odradim i da diplomiram i da je red. Jer ako će da mi se pruži šansa, ja ću to brzo. Ako mi se ne pruži, onda šta vas briga, onda ću ja kad budem hteo. Ali pošto mi je bila pružena šansa,
onda sam navalio i na posao i na učenje i znači ti si u jednom periodu radio sa osiguranjem, sa svojom firmom koliko toliko i plus si učio. I držao radnju. Pa to ću kažem. Tako. Kako si postigao? I oženio se među vremenu, imali smo bebu. Svaka čast. Yes. Kako si ti sve to postigao u 24 sata? Teško pitanje. Naporno, svaka čast i svom okruženju i tom ortaku i mojoj supruzi, što ja volim da kažem, moja supruga takozvana žena, pa i svom tom okolišu koji mi je davao podršku i mogao da me trpi i da budu uz mene, da sve to izdržim. Bilo je naporno, stvarno naporno. Ići na posao, učiti, pratiti ovo, čuvati noću bebu, danju, kad god i ovo sve. I tad sam zavolao američki fudbal. Zbog nespavanja, zbog male bebe. I to se noću na trećem kanalu. Tako je, treći kanal Radio Televizije Srbije, ljuljaš bebu koja plače, koja je malo nemirna, koja je gladna ili ne znam šta i onda kreneš da pratiš sport za koji do tog trenutka misliš i kažeš kao većina Srba, kakve su budale koje trče, jure, lupaju se glavama, nogama, krše, ne znaš šta radiš i onda slušajući ove reportere i komentatore kažeš ovo je ludilo od sporta i tad se zaljubiš u taj sport i u New England Patriots i dok Tom Brady ne pređe u Buccaneers se navijaš za njih. Dobrih 20 godina si bio za New England. To je super stvar. Pa kakva je tu sve žrtva bila potrebna eto, i sa te porodične strane da uspeš da uskladiš sva ta neka interesovanja, a sa druge strane, mislim, realno gledano, okolina nameće na tebe obaveze, ti imaš i posao, imaš i porodicu, dete. U tim nekim trenucima se malo, dođe do toga da se malo manje družimo. I manji su definitivno mnogo manje izlazaka, manje druženja sa prijateljima, sa rodbinom, sa kim god se družimo, znači posvetiš se sebi tim prioritetima, to je bilo, znači, trajalo je nekih godinu dana, ali jedno po jedno sam završavao, izlazio iz jedne po jedne priče, završio faks, predao radnju, odnosno razdružio se sa ortakom, jel tako, i posvetio se samo osiguranju. Šta mi je još bilo interesantno kad sam bio primljen, sećat se, za one starije i vas možda mlađe, tu je neka bila firma koja je radila malo i multilevel i svakakva dešavanja vezana za industriju osiguranja, za životno osiguranje. I meni je direktor rekao, ti ili vi dole, ti i moja ekipa, šta budete uradili, bit će super. Apropo toga, jer su ostale neke loše iskustva ovog naroda, kažem, u Nišu i okolini od te neke prethodne firme. A desilo se to da sam ja u narednoj godini bio proglašen najboljim menadžerem i moja ekipa, da kažem, samo ja najbolji prodavci životnog osiguranja u celoj Srbiji. Tako da, eto, volim izazove kakve takve i kad mi se daju neki zadatak, ne volim zadatke, ne volim da mi niko naređuje, mada i u ovoj firmi i u ovim prethodnim smo imali neke targete, što bi danas savremeno rekli, ali volim onaj deo kad se dopušta da sam pravim svoj plan kad ću da radim. Osiguranje je možda zato interesantno, jako je nama svima zvanično radno vreme od 8:30 do 5:30, mi možemo da radimo i od 7 do 8:30, pa da radimo i do 4:30, a možemo i posle 4:30, a možemo i sada da ne pričamo koliko je sati i da ću kad budemo završili da vam ovde ponudim osiguranje i da vas ubeđujem da kupite osiguranje i tako dalje. Znači, s druge strane, možemo i subotom i nedeljom i tako dalje. E, to je po meni primustvo ovakvih poslova i komercijale i ovoga što i dan danas ja radim i svi ljudi koji rade sa mnom. Pa to je, mislim, fascinantno, jer to je, ajde, u tom nekom periodu bila jedna od retkih oblasti, očigledno, u kojome si imao takozvani neku fleksibilnost rada, jer mi smo to tek, evo, čak i moja generacija se negde navikavala na to da, izlazeći sa fakulteta pre možda 5, 6, 7 godina, da ćeš imati fiksno radno vreme i fleksibilnost je predviđena samo za srećne ljude. eto, vi ste tu fleksibilnost imali. Kako su se ljudi, da kažem, odnosili prema tome? Bilo zloupotreba nekih da ljudi prosto... Ne, ja bih to rekao da upravo suprotno. Znači, uvek u ovakvim firmama, ako već pričamo i o osiguranju i u prethodnim, mi smo i u tom nekom ranijem periodu imali telefone, jel tako? Imali smo te uređaje sa kojima smo mogli da najavljamo, da dogovorimo kad ćemo razgovore i dan danas. Ajde malo da se vratim na struku. Uh-huh.
mi smo na teritoriji Srbije pod nekom germanskim načinom poslovanja, da tako kažem, gde ljudi vole da imaju svoje zastupnike u osiguranju, savjetnike, u stvari, kako se to kaže, ili agente prodaje. I volimo ovako, razgovor jedan na jedan, da čujemo, da pitamo, da pričamo. Tako. I to se zove, to pripada nekoj germanskoj, da kaže, nekoj germanskom biznis planu i poslovanju, gde spadaju Nemačka, Švajcarska, Austrija, Balkan i tako dalje. A imamo jedan drugi tip koji se zove mediteranski i tu spadaju Italija, Španija, Francuska, Portugal, gde se osiguranje kupuje mnogo više, preko 60% osiguranja se kupuje preko banaka, verovali ili ne. Jer tamo su ljudi nekako naučeni da uz ovog savjetnika za investicije, za ulaganje, kako god bilo vezano za banke, će da dobije puno informacija i da kupi osiguranje. Kod nas je drugačije, kod nas i dalje radimo preko agenata, preko prodavaca, kako god izvali. Preko savjetnika za osiguranje. I mislim da je po mom mišljenju, najbolji naziv savjetnik za osiguranje, jer smo mi tu za svako ko želi da kupi osiguranje ili da osigura sebe ili nešto, mi smo tu da damo savjet i da na osnovu priče i razgovora damo ono što bismo uzeli za sebe. Mm-hmm. I kako procenjuješ ljude, ono, ko, kad kažemo eto, savjetnici za osiguranje, znači ti moraš sa različitim ljudima da razgovaraš, na neki način nađete neku zajedničku nit koja će dovesti do toga da zaključite ugovor. Kako priči... Ja sam startovao kao ovo, da se vratim na početak moje priče o osiguranju, koja je trajao punih 20 godina, 21. Startovao sam kao menadžer za life osiguranje, za životno osiguranje. I eto, kažem, već u drugoj godini sam i dobio tu nagradu koja nije bila samo plaketa, nego je bila i neke finansijske prirode, koje su bila i poslovni auto, i tako dalje, i tako dalje. Znači, rezultati su dali svoje. I sad, opet se nadovezujem na tvoje pitanje. Nije bio nikakav problem i ne može da bude zloupotrebe, jer ako imaš određene targete, ako ih ne ispunjavaš, ti ćeš vrlo brzo da završiš karijeru u ovakvim firmama. I mene kao menadžera, direktora, ne interesuje da li ćeš od pola devet do pola pet da imaš 8-10 prodajnih sastanaka i da radiš ono što treba da radiš, ili ćeš to da uradiš u tri da budeš uspešan prodavac ili ćeš da radiš popodne ili uveče. Meni je bitno na kraju meseca da odradiš ono što smo imali u planu za tebe, odnosno za tvoju ekipu, za našu ekipu, za filijalu, za regionalni centar, za celu firmu. Kako prilaziš ljudima koji recimo ne ispunjavaju te neke targete? Je li to ide odmah, ono, sečka ili... Ne, ja sam uvek za to da ljudima da pričamo puno, da čujemo u čemu je problem, da vidimo, jer eto, prolazio sam kroz nešto, video sam šta znači da nešto ne ide, znači ajde da probamo da nađemo u čemu je, da li je tu loš pristup, pogrešna priča, nastup, jednostavno trudimo se, stvarno sam i u prethodnoj i u sadašnjoj firmi, ajde kad smo krenuli, znači u Delta osiguranju, Delta Generali sam bio punih 13 godina skoro, a sad sam u Triglav osiguranju u septembru punih 9 godina, znači samo dve firme za sve to vreme. Tako da uvek sam za to da se ljudima da mogućnost da isprave svoje greške, a na taj način da dođu do rezultata koji imaju i koje treba svi zajedno da uradimo. I trudim se da budem i ja i moji menadžeri dobri mentori, da idemo sa njima na teren, ako njima ne ide, da čuju od nas. I ta prodaja, ono što kažem, što mi je ušlo u krv i dan danas, najviše volim kad sam na terenu sa mojim prodavcima i kad zajedno radimo prodaju i nudimo ljudima i pričamo zašto je osiguranje potrebno i neophodno. Uh-huh. A šta te tu negde privlači u tom neposrednom kontaktu? Pa mnogo mi je interesantniji oni što mi kažemo tvrdi, teški ljudi, jer onda treba s njim da se ubeđujemo, da pričamo, oni su malo i agresivni i interesantni nego oni koji već posle nekog vremena su naši. Imamo tu dve situacije, ima ljudi koji stvarno žele i hoće osiguranje, ali nemaju novca, i da, danas je tako i bilo i bit će. A imamo drugu stavku ovih koji, i to su uglavnom ljudi koji imaju možda manje prihode, a znaju, imaju tu svest o osiguranju. Imamo onu drugu stvar, upravo su, često su teški oni ljudi koji imaju veća primanja, bolje zarađuju, a ne shvataju da i naravno imaju više, da kažem, i materijalnih dobara, i da kažem, vozila, stanova, kuća, nebitno. I misle da time što eto, da kažem, dobro zarađuju i dobre prihode imaju, njima nije potrebno osiguranje. Što je upravo suprotno, njima još više treba, jer su navikli na možda malo kvalitetniji način života, je li tako? I onda ako se nešto desi,
da li je to, ne daj Bože, povreda ili, ili nešto drugo, i onda ne može da radi svoj posao i da privređuje kao što je do tog trenutka, onda sve pada u vodu i kreće nervoza i smak sveta, što bi rekli. A kod ovih koji nemaju, oni nemaju pa nemaju, tako da je njima mnogo lakše, bolje, ne znam kako da kažem, i samo je tu stavka koliko su spremni i koliko su voljni da odvoje, a ima toga. I onda, kažem, različiti su pristupi i prilazi svim tim ljudima. Mm-hmm. Je li to tvoje iskustvo u osiguranju bilo, ajde da kažem, prvo tvoje iskustvo upravljanja nekom ekipom ljudi? Pa nije, ajde sad da se vratim na osnovnu i srednju školu kad sam se bavio izviđačima, jer ako sam u ekipi imao petoro ljudi, a ja sam bio vođa ekipe, onda sam već morao s nekim da radim i da budem... Znači, si ti navoda... tad bio, da kažem, ono kao vođa grupe čete, pa, kako god. Tako je, pa jesam. Uh-huh. I bio sam, ovaj, vodio sam ekipu, ali nisam bio vođa koji je sam sebe postavio na toj poziciji, to. Nego sam bio vođa kog su birali. To. Ovaj, takođe sam bio i taj, jel tako, četovođa, pa sam bio načelnik celog odreda, pa smo imali mi neke letnje kampove u čuvenim Buljaricama u Crnoj Gori, pa smo mi tamo vodili po 30, 40, 50 deteta, brinuli o njima, starali se, šetali, vodili na plažu. Ajde sad, danas roditelji se plaše dva deteta da, kad vode na more, samo trče oko njih, a mi smo bili ljudi od, odnosno, da kažem, deca 18 godina, i vodili smo decu i klince, drugi, treći razred osnovne škole, niko to vreme nije brinuo i sve je bilo okej. Okay. Pa to hoću da te pitam, znaš koliko je... Tako da mi je to nekako ulazilo, da kažem, ne rukovođenje, ali rad sa ljudima, da ga tako nazovemo. To. I sa starim i sa mladim, i očigledno mi je to mnogo pomoglo da uz mnoge obuke i ne samo fakultet, znamo svi šta kažem i ja, to je jedno znanje koje naučimo i znamo, a drugo je ono što postavimo kroz praksu na poslu i kroz sve neke druge obuke i dodatne kurseve i tako dalje, što sam imao i u jednoj i u drugoj firmi, i u ovoj ovde, gde smo imali prilike da se vidimo, upoznamo i radimo sa vrsnim i menadžerima i ljudima od struke, i psiholozima, i pedagozima, i ljudima iz medija i tako dalje. Mm-hmm. I kako se tvoj neki pristup upravljanju ljudi, menadžmentom, menjao možda kroz vreme, kako si ono imao sticao više iskustva? Mora da priznam da je kao i svima nama ovde, mentalitet nam je takav da sve što je novo, nešto nije dobro. Ne znam da li se slažeš i da li se... Da će ovi koji budu gledali da li se slažu, ali čim je nešto novo, nama to smeta i to ovo... To je još od Rade Domanovića. Tako je. I takav sam ja bio. I sada čim se nešto uvodi, se neki novi program osiguranja, nešto novo radimo, treba novo, ja sam bio kao i svi drugi. Dok nisam shvatio da je i osiguranje i društvo i organizam i privreda i ekonomija nešto što se stalno menja, evo svedoci smo i ovih zadnje 2,5 godine od korone i ovih zadnjih par meseci od ovog nesrećnog rata u Ukrajini i tako dalje, sve je promenljivo i nepredvidljivo. I onda to treba prihvatiti, što lakše prihvatimo u glavi, to će lakše da bude i u poslu i u životu i na terenu, i to je moja preporuka svima, ako mogu bude neko ko daje preporuke. Naravno. Prihvatajte, ali naravno cenite šta je dobro za vas i za vašu okolinu, ne mislim prihvatite sve pod obavezu, nego prihvatite i proverite koliko je to sprovodljivo u našoj okolini. Tako da nisam imao problem da uvek i u svim firmama u centrali kažem da nešto nije dobro i da je loše, teško primenljivo na teritoriji Jugoistočne Srbije, koju sam uglavnom držao u svim ovim poslovima. Sve kod nas važi ta neka... Ajde kažemo, pretpostavka da kada mi odemo ka Beogradu, eto, pomenuo si te sastanke sa ljudima u Beogradu, da na Bubanj potok ostavimo svu hrabrost. I kad dođemo u centar Beograda, ne znamo i ne smemo da im kažemo, kao sa Juga Srbije, ne smemo da im kažemo šta nas muči, šta bismo želi, šta bismo volili. Nisam od te sorte. To verujem da nisi, ali me interesuje kakav je tvoj bio pristup da ti budeš i voljan i spreman da izneseš i možda se to suprotstave stavovi sa mišljenjem centrale. Nisam dobar političar, ne znam da se bavim politikom. Da se bavim politikom, bio bi u politici, verovatno. Tako da, jer politika je u firmama, politika u biznisu, u poslu, sve moje politika. Odnosno način ponašanja, vođenje neke politike, da kažem, među ljudima, razgovor, priča i sve, da je tako nazovem. Tako da me taj možda nekad duži jezik i to što sam imao želju i volju da kažem da nešto ne prihvatam i da mi nije logično ili da ne ide ovo što sam malo čas rekao na našoj teritoriji i kod naših ljudi, dovodilo to do toga da sam možda neke godine ispustio neki bonus
jer je rukovodstvo, izvršni odbor, kako god se zvali, procenio da ne zaslužujem, jer tu znaju da radi suete, da se ne lažemo, da budem na tapetu, da me zovu onaj kaubojac, čak znam i nadimke koje su mi davali dole, jer nisam imao tu stavku da to ja nešto lagano, ja to odmah planem, odmah se borim, kaubojac svađam. Pa tak, u jednoj od firmi su me i tako zvali. Čuo sam da mi je bio takav nadimak, onaj niški kaubojac. Zonu odmah poteži i odmah puca, nema kod njega čekanja, pa sad nisam bio uvek u pravu. Mora, ako tu čovjek prizna sebi, upravo zbog toga što treba dati vremena za nove programe, za nove stvari. E, to je ono što malo prekažem. Ajde malo da dozvolimo da se nešto krene. Ali opet pričamo o nekim periodima koji su sad već 15, 20 ili 12 godina stariji od mene, i kad si možda mlađi, luđi i želiš nešto iz cuga, onda misliš i ovo. Treba uvek svakom i svemu dati malo vremena. Pa i ovo što smo pričali radnicima, da uđu u ekipu, da nauče program, da nauče kako treba će s ljudima i tako dalje. A kako si dolazio do tog nekog shvatanja i saznanja da, eto, kad se vratiš unazad, pa nisam baš bio u pravu? Kako je taj proces shvatanja da si napravio možda, eto, unazad neku grešku i učenje iz toga, mislim, na kraju krajeva ideš u nešto novo nadalje? Nekako kažem sebi i preporučujem svima, kad u sebi pobedimo tog nekog koji nije bezgrešan i koji može sebi da kaže da je pogrešio, da nije bio u pravu, tada smo ono što treba da budemo. Ne znam da li si mi razumio šta hoću da kažem. Znači, i to dođe u nekom trenutku. Svi mi mislimo da smo, naročito ove nove mlade generacije, vidim kad mi dođu i kad su na praksi, pa oni sve znaju. Pa se pitam da li je moguće sam ja i da smo mi sve to toliko znali. I nema slušanja. I to mi malo smeta, ove nove tehnologije na koje smo i mi trenutno jednoj od njih, jel tako? Sve je, znamo i tu priču, sve je ubrzano, svi želimo informaciju odmah, svi želimo kratko, jasno i tako dalje, i mislimo da je to i najgore to što svi mislimo da je informacija koju smo pružili i dali ispravna, prava i jedna jedina. I nema one druge priče, druga strana medalje. Tu treba da se naučimo da čujemo i da, kad kažem čujemo, da slušamo drugog. Ne moramo da se složimo, ali treba da slušamo. I da naučimo i u poslu i u životu da postoje druga razmišljanja i razmišljanja i mišljenja, i da ne mora da budu uopšte onako kakva su naša, ali to ne znači da ne možemo da se družimo, da pričamo, da se bavimo sportom svi ti ljudi zajedno, a da se u nečemu razilazimo. Apsolutno. A ajde, ako pričamo o nekim korporativnim sredinama, koliko je teško tu imati suprotstavljene stavove, da to ne utiče na kvalitet rada i na odnos između ljudi? Ja bih rekao da je vrlo teško. Ja bih rekao da je vrlo teško i tu sad trošićemo mnogo vremena, postoje različiti načini menadžerstva i rukovođenja, i to se već i uči i prolazi kroz obuke i u okviru tima sprovodi i vidiš kakav ti je tim i tako dalje i tako dalje. To se na neki način stiče, ne samo učenjem, nego eto, ako si imao u svom timu neke ljude koje si ispustio, možda nisi trebao, pa onda analiziraš, pa kažeš, znači treba raditi te analize, gde sam ja grešio, gde su drugi grešili, kako. Jer u ovom poslu smo stvarno, i kao i u većini poslova, samo ako smo tim, možemo da budemo i dobra filijala i dobar regionalni centar, šta već da kažem, i dobri ljudi, dobri prodavci, komercijalisti, administratori, ljudi koji se bavi bilo kojim poslom, pa i ovim. Uh-huh. E sad, ako govorimo o uopšte oblasti prodaje, razvoja poslovanja, upravljanja ljudima, to su sve neke oblasti za koje se vezuje ekstremna količina stresa. Kako si se ti borio sa tim stresom koji se neminovno nagomilava, možda onako ne bi prikriveno u ljudima, kada treba svakog dana da upravljaš razno raznim nekim problemima, da li su to poslovni, lični odnosi među ljudima i tako dalje. Šta je tu tebi neki bio možda ventil ili način? Sad ću da, u trenutku si me podsjetio jedne dobre priče, ja mislim da je dobro i da treba da ispričam. Imao sam uspeha i u prvoj, i u drugoj, i trećoj godini, četvrtoj, i stalno dobio nagrade i tako dalje, i tako dalje. I ja mislim da je bila 2006. ili 2007. I da se taj stres kod mene toliko nagomilao, i ta želja, volja za uspehom, a da je nešto nije bilo
u funkciji nije funkcionisalo onako kako sam ja zamislio. I bukvalno se sećam da je bilo ovo neko vreme, da kažemo, krenula leta pred polazak na godišnji odmor. Da smo dobili neki mail ili neku poruku ili više se ne sećam šta, i da sam ja čitajući to, već sam bio kući, spremao se za more, tačno se sećam. I to je toliko ludilo da ti na osnovu jednog maila kreneš da zoveš generalnog direktora i da mu kažeš da to ništa ne valja. Šta god bilo, sad se ne sećam. I ja pozovem i 10 minuta vičem ljudi na generalnog direktora. I kad spustim slušalicu, primetim da je majica u kojoj sam bio mokra, da mogu ovako da izbacim koliko se to nagomilalo. To je sve od stresa. A gledam suprugu pored koja kaže ti će dobiješ otkaz. Jer se ja i ne sećam šta ona kaže, da sam i psovao, da je bilo svega i svačega. I šta se desi? Mi odemo na more, ali ja sam izbacio tu svu muku. I možda je to bilo jedno od lepših letovanja. Bukvalno, i ja sam mislio da ću dobijem otkaz, da sam završio karijeru u firmi. To je u Delti, u Generali. I šta se desi? Prvi dan posle povratka sa odmora, negde u 12 ili 1 sat dobijem poziv da dođem za Beograd. I ja okrenem ženu, suprugu, i kažem, pozvan sam za Beograd, verovatno upravo to, da dobijem otkaz, jer ja to imam negde u glavi. Međutim, bilo je nekih dešavanja na tržištu koje sam ja propustio, jer sam se isključio na odmoru, totalno nisam pratio ništa, ni za posao, ni šta se dešava u Srbiji. I ja nisam ispratio ta neka dešavanja koja su bila vrlo turbulentna u tom trenutku, i direktor je odlučio da sve nas regionalne direktore zove da brzo dođemo da bismo odreagovali, jer je trebalo nešto, neka brza reakcija. Ali ja to nisam znao. Ja sam mislio da sam pozvan i da idem i sam upravo ti. Samo ja. Međutim, kad sam stigao gore, vidim i ostale kolege. Ide sastanak. I pratimo sastanak jedno koji treba možda sat vremena, bio operativan kao što i treba da bude. Ali po završetku sastanka, i dok traje sastanak, ja se i dalje pitam, čekaj, o čemu se ovde radi, da li će budem pozvana na ovo što mi sledi. I to se i desi. Završi se sastanak, generalno kaže, dođi gore kod mene u kancelariju. Na četvrtom spratu, sećam se. rekao, sad sam gotov. Pa onda kažem sebi, nije bilo fair, zašto sad ja sedim na sastanku kad me čeka otkaz. I onda sam morao da čekam jer imao neke pozive i sedim kod sekretarije, mislim, u holu ispred. Tu malo te pusti da te pržiš. Ja, naravno, upravo to mislim, gotovo je. Da bi ja ušao, sad ne bi otkrio šta sam bio pitan, ali pitanje je bilo neko privatno, nešto totalno, ljudi. Nema veze s ovim uopšte, baš je ono bilo nešto ga interesovalo šta i kako. Ma prosto vam kažem, gde sam kupio to odelo koje video da nosim? Jer mu se dopalo delo. I kad sam dobio to pitanje, ja zatečen, ja čekaj šta ovaj čovjek meni radi. I dalje mislim, gotovo sam što. I onda mu kažem i gde i koliko košta i da li ima u Beogradu te radnje i tako dalje i tako dalje. Važi, ja je zdravo, vidimo se. I ja se vozim posle do Niša i kažem šta se ovo desilo. Strahovita lekcija. Da mi reč nije rečena, menadžerstvo i direktori i upravo to znanje i saznanje. E, imao sam ja posle takve situacije kod mene. Pre toga nisam posle toga. Da moji menadžeri puknu, da moji menadžeri izađu iz kancelarije, da viču, da lupe vratima i tako dalje. E, tada ova lekcija koju sam ja doživao je upravo bila ta da shvatam da su ljudi doživeli ono pucanje, što bi rekli da je stres odradio svoje, da želja za uspehom i ta borba, ne zato što je nešto loše, nego stalno smo norme. Mislim, to i dan danas uvijek imamo želju bolje, da budemo jači, bolji, na gore, veći. Na gore, da. Tako je. I onda zato treba pravovremeno raditi i ne čekati da to dođe dotle, već kad nanjušimo i vidimo, što bi rekli, da nam neko puca, dati mu malo pauzu, reći mu da ode na odmor, skloniti ga u stranu, izvući ga iz trenutnog projekta, priče, prodaje, kako god, da se malo vrati i oporavi. Jer smo svi napeti, definitivno. A postoje neke sitnice u kojima ti van posla ovako uživaš, koje te malo skreću u pažnju sa svega toga? Postoje, to su priroda, samo po sebi, jer to imam u sebi, znači često volim da ostalo da, to od izviđača. Jeste. Volim često da idem, idem sa prijateljima, obilazimo neke interesantne mesta, što po Srbiji, što po inostranstvu, sa suprugom, sa prijateljima. Priroda je uglavnom u priči, a kad je inostranstvo, onda su to interesantne gradovi, mesta, neke lokacije i tako dalje. Volim da čitam stripove,
to je opet nešto iz mladosti. Mm-hmm. Da, znači, čitam stripove, imam jednu dobru kolekciju, više i ne znam broja, ali sigurno preko 1500 stripova, ubiće me i majka i sestra i žena, ne znam više gde ih stavljam i ne znam nijak gde ih sve stavljam. I koliko para otišu. I čuvam polo to. Nećemo to. Član sam Rotary kluba, na primjer, 15 godina sam već u rotarijanstvu, to je jedna vrlo kvalitetna, dobra, humanitarna organizacija pre svega. Sport, koliko mogu, šta mogu, malo vožnja bicikla, malo šetnja pored reke, opuštanje i rad sa mladima, kad god mogu, volim da sam u društvu mladih i da čujem pre svega moje dve ćerke, a onda i ovako i da čujem čemu razmišljate, šta radite, šta mislite i pa evo, nadam gde se sam da tu će, ja sa vama. Nadam se će biti puno komentara na ovo, pa da možeš i ti da se uključiš u tu neku konverzaciju. Ja sam te pitao i sad ću da kažem svima. Da li si siguran da ovo što traje po sat i nešto vremena, da ti mladi ljudi koji vole u minut i po dva da im se sve ubaci, jel tako, da li oni to gledaju, da li imaju želju ljudi da slušaju, i jer sam ja gledao ove neke prethodne tvoje i goste i epizode, da tako kažem, i meni se dopalo, ako se njima bude dopalo i budu ispratili bar deo ovoga, možda bude od koristi da čuju da nešto ide svojim tokom i da ne moramo baš za sve da budemo članovi partije, ali da imamo vezu mami i tate, već može da ide nekim spontanim svojim putem na život i da tako bude vrlo interesantan i dobar i lep što se mene tiče. Tako je, pa upravo je to negde i cijela ideja ove priče, da pokažemo da evo i ovim sredinama za koje mnogi su digli ruke od njih i mnogi odlaze, postoje dalje neke dobre priče i da su postojale i ranije i postoji dan danas i da eto, možemo na neke ljude možda da nešto naučimo od njih, ako ništa drugo da vidimo da je ta ideja moguća, da je moguće napraviti neku svoju priču, neki svoj mali svet, kako kažu, imam svoj mali svet i u njemu kineski zid, yes. Oko njega kineski zid. Moj mali svet kroz osiguranje, ako nisi me pitao, ali ajde to da ispričam. Je da sam posle par godina rada u osiguranju opet video ili čuo oglas da se na mašinskom fakultetu i ta želja i volja za tim nečim koji dan danas, ako ništa drugo, kupit ću jedan solarni panel i stavit ću na vikendicu da uđem u tu priču kako to funkcioniš i radi. Da jednom unovčiš diplomu. Da. Jel da mi je neko unovči? Video sam konkurs za magistarske studije na našem fakultetu u Mašinskom. Ja sam otišao tamo kod mog profesora kog sam diplomirao i već posle par rečenica mi otvorio oči i rekao, nemaš potrebe, ti si već toliko, možda i 4-5 godina bio, ne znam koliko sam bio u industriji osiguranja, i kaže na zaštiti na radu u Nišu, ili tako, univerzitetu našem, odnosno fakultetu zaštiti na radu, postoji smer koji se bavi rizicima i rizicima od požara i uopšte rizicima i tako dalje, i kao zašto ne ideš ka njima i da vežeš neki svoj profesionalni, ovo čime se baviš, da vežeš i sa školom. I eto, naučio sam se, nisam samo neko ko je neposlušan, upravo suprotno, i poslušao sam profesora i upisao sam magisterijum na zaštitu na radu i to sam završio. A onda se desilo da sam u komisiju imao jednog vrlo kvalitetnog i jakog profesora koji se bavio osiguranjem isto kao i ja, i radio osiguranju i posle postao profesor i veoma cenjen i poštovan, koji mi je bio u komisiji, koji je na onom, jel tako, svečanom ručku koji sledi posle odbrane magistarskog rada, koji je rekao, sad si nigde. Možda ne baš tim rečima, ali pa zašto profesore? Pa kao sad krenula Bolonja, krenulo ovo, magisterijom nije ništa, nego ti ajde lepo kod mene da upišeš doktorsku disertaciju na temu osiguranja, kad si već u osiguranju, tako da sam sticajem okolnosti upisao i to i na ekonomskom fakultetu u Nišu doktorirao i sada preko puta tebe sedi doktor nauka na temu osiguranja. Kakav je tebi bio osjećaj kada si to završio? To bilo neko ispunjenje nekog sna ili kako je delovalo to na tebe? Da si bilo kog pitao koji je bio u mom okruženju u srednjoj školi ili na fakultetu da će ovaj čovjek da završi magisterijum i da doktorira, a prvi bi ti ja rekao, ma nema šanse, kakve su to gluposti, čemu mi pričamo. To bi što tako ide. Ali upravo zato što nije bilo nije bilo teranja, a bilo mi interesantno jer sam stvarno struku kojom se bavim gledao i sa teoretske strane da nadogradim i mislim da jesam dosta, ali imam još puno da učim.
Tako da je sve to eto, teklo jedno za drugim spontano i jeste s jedne strane bilo olakšanje, s druge strane sam verifikovao praktično znanje i teorijski. Obično se ide drugačije. Da, da, imate teoriju pa pokažete kroz praksu, ja bih rekao da sam išao brnutim putem i da sve ovo što imam praksu sam eto. Da ti to pomoglo u praktičnom radu? Pa ja se nadam da hoće, da će neko sad od ovih profesora i dekana i sa drugih univerziteta da gleda i da kaže ovo je čovjek za nas i da mi ponudi da radim. I kod njih. I kod njih. Pa dobro, pazi, to moj isto stav da bi trebalo spojiti teoriju i praksu, odnosno da to je negdje iskustvo iz Cambridgea kom sam studirao, da tamo paralelno imate, da kažemo, čisto akademsku ekipu profesora koji su samo u teoriji, ne bave se praksom, a onda također imate na istim predmetima praktičare koji dođu i neki deo koji se baš tiče prakse vam bolje objasne ili vam pokažu koliko to što piše negde u knjigama važi kada dođete na teren. I kod nažalost, nas mi se čini da to nije slučaj. Ne, nije uopšte. I nažalost, to što pišu u našim knjigama, knjige su nam stare, i stvarno su pune teorije, a evo svesni smo koliko su ove promjene, pogotovo u sektoru IT-a i u tehnologijama, uopšte u životu, koliko sve to brzo ide i čak i u industriji osiguranja, koliko se ide ka digitalnoj prodaji i tako dalje. Dođu, ja kažem, ta deca i iz srednjih škola i sa fakulteta i imaju znanje, nije da nemaju, naučili su tu teoriju, ali puno tek onda saznaju od nas šta je to u praksi i kako je to u praksi. I od mene i od mojih kolega koje drži, znači mi stvarno radimo ovo, nije to ona stavka da dođe da mi ja potpišem deci da su bili na praksu, ne, mora da dođe i mi se organizujemo i radimo sa njima i učimo ih i stvarno nam deca izlaze zadovoljna i moram da kažem da nakon toga dosta njih uzimaju završne radove na temu iz osiguranja iz neke bilo koje oblasti, da li je to životno, zdravstveno, osiguranje imovine, bilo čega, osiguranje auto odgovornosti, nebitno, ali uzimaju te radove, tako da sam u neku ruku u dosta slučajeva bio i mentor, onaj nezvanični, te dođu, dam im radove, moje, tuđe, ono što imam, što čitam, što znam i budem neki mentor i čitam, radim sa njima, a oni nakon toga brane te radove i završavaju, što mi je veoma drago, jer na taj način i pospešujemo ovu industriju osiguranja i kroz struku i kroz ipak neko stvarate znanje, neke nove kadrove. Neke kadrove, tako je. Tako je, a pomenuo si malo pre da imaš 20 godina rada u osiguranju, 21 godinu rada u osiguranju, da si doktor nauka iz te oblasti i da imaš još da učiš. Pa šta je ima više? Kod nas, moji vršnjaci koji možda imaju par godina radnog iskustva, već misle da su sve naučili i da tu manje više niko ništa ih ne može naučiti. E onda dođemo, evo sad ti i ja pričamo i sad ti sa svojim velikim iskustvom, meni kažeš da imaš još da učiš. Možeš samo da mi približiš malo taj eto pristup svemu tome. Za one koji ne znaju, osnovna podela osiguranja je životno i neživotno. A onda kod životnog imate veliki, neću kažem milion programa, ali veliki broj životnih osiguranja, rentnih osiguranja i tako dalje. A kod neživota, pođite od sebe, svi imate ili vaši roditelji imaju kola, kuće, stanove, putujete, imate mala i srednja preduzeća, imate preduzetničke firme, imate velike firme, imate tu neke ljude koji rade. Sve to treba osigurati. IT uređaje na kraju krajeva. Naravno, pa ovo što je sada savremeno što je u našem okruženju, a to su velike klimatske promene koje utiču mnogo na klimu, a taj uticaj na klimu dovodi do toga, evo imali smo prethodni dan da se pojavljuju oluje, gromovi i tako dalje, da ne pričamo o zemljotresima, o poplavama, o požarima, sve to treba, to su katastrofe koje utiču na nas ili posredno na biljni životinski svet i tako dalje, na poljoprivredu, na naše imanje, na životinje i tako dalje. Sve se to osigurava i sve to treba osigurati. Na koji način, kako, sve to nešto ipak novo, to se posebno tarifira. Da ne pričamo o sajber rizicima. Evo, imali smo pre par dana, je li tako, blokadu... Hakerski napad. Na katastarsku sajt i ovo, da nisu mogli da rade ljudi. Sve se to osigurava. Znači, to I ja sad da vam kažem da ja to znam, ne. Ja znam osnove svega toga, čitam, učim, ali ne znam i tek ću da učim. Jedan od primjera, ali svaki program je interesantan sam po sebi. Kad putujete u inostranstvo, ovo što je sad interesantno, kad putujete na more,
šta mi treba da predstavimo i da kažemo ljudima, da li se osiguravaju bebe? Da li to treba da znate? Ne osiguravaju sve firme bebe kad putujete za porodice, mlade porodice. Do koje godine se ljudi osiguravaju ovi što putuju? Ajmo samo to, putno zdravstveno osiguranje koje je kao vrlo prosto. Da li do 65. do 75. ili osiguravamo i stare ljude? Da li se mi bavimo nekim sportovima kad smo na letovanju ili na zimovanju? Kako se to tarifira? Da li se bavimo ekstremnim sportovima? Sam radnju koja se bavila tim. Da li sam ja bio siguran prošlog leta kad sam pao i kad sam ova tri prsta nisam polomio, ali dan danas me bole i povredio rame? Ko će to da plati i tako dalje? Zašto, kako, gde, koga zovemo? Sve to treba da znamo, da ispričamo ljudima, da znaju šta su kupili, kako kad im se desi ta šteta. Nije samo stavka prodati u osiguranju, nego da znaju ljudi kako iskoristi to ako se ne daj Bože desi taj neki štetni događaj. I tako dalje, tako dalje. Znači, i to se stalno menja, ono što sam rekao u nekom delu ovog razgovora. Znači, činjenica je da em što se sve to menja, em što je nemoguće znati sve, i onda moraš konstantno da se usavršavaš da bi... Tako, i da sa bi... pravne, i sa ekonomske, i sa tehničke. Sa tehničke. Životne strane, tako, mislim, tako, menjaju tako, se okolnosti. Onda moramo da čitamo, da budemo u toku, da pratimo, da znamo, jer imate situaciju nezadovoljnih klijenata koji odmah trče jure da idu kod direktora i da se žale zašto im nije isplaćena šteta, zašto je plaćeno samo toliko. Mi sad evo trenutno imamo situaciju da su neke turističke agencije zbog ove situacije sa COVID-om prestale sa radom. One su bile osigurane. Taj narod sad dolazi i traži povraćaj novca od osigurovača, nebitno da li od naše ili od druge kompanije kod koje su bili osigurane. Treba njima objasniti da tu postoji određen postupak, koliko traje, kad ćemo sve to da uradimo, bit će isplaćeni, ali koliko i tako dalje, tako dalje. I da ih smirimo, nervozni su. Oni hoće i ovo, ne i ovog, nego hoće ovog leta na more i da iskoriste taj novac koji im je propao i očekuju da im osiguranje to nadoknadi. Tako da, eto, ja kažem, vrlo interesantno, ali treba biti strpljiv, jer ima svakakvih klijenata koji su ljuti, koji viču, koji misle, imali smo i prethodnih dana. Tu neke pa evo, prethodnih dana bilo je situaciji da viču na koleginicu koja se konkretno bavi tim zahtevima, da sam morao da izlazim jer čujem koliko viču, da zaštitim nju, odnosno da objasnim ljudima da nismo mi prodali njima te aranžmane i da u neku ruku i oni snose odgovornost što nisu gledali i birali i raspitali se kod koje kompanije su kupovali te aranžmane. Pa tako isto treba da razmišljaju sutra, ovo je poruka svima kod koga kupujete i proizvode osiguranja. Jačina, veličina kompanije, broj ljudi, filijala, mesto i tako dalje. I to sve nosi sa sobom određeni rizik. I čak i osiguranje kad kupujete imate određeni rizik. Sad, kad govorimo o osiguranju, to je možda jedna od kontroverznijih tema za mnoge ljude, jer postoje brojne predrasude, brojne zablude, možemo i slobodno reći kod, ajde kažemo, šire javnosti o tome šta sve to podrazumeva, šta sve to nosi. Uvek ide priča da je kao ono, u kockarnici house always wins, tako da je i osiguranje uvek dobija. Ajde probamo da malo razložimo te neke zablude ili neke mitove. Šta bi rekao da su najčešće greške, zablude, mitovi koje se vezuju za posao osiguranja? Ranije u startu kad sam kretao bilo je ono da osiguranje ne plaća štetu. Što nije bilo tačno ni tada ni sad. A i zakon nas obavezuje da u roku 14 dana isplatimo štetu ako smo prikupili sve odgovarajuće papire koje na osnovu kojih se dokumentuje to što se desilo i na osnovu čega se plaća. I verujte mi da je tako i da nema šta, mislim, ono koga da ubeđujemo. To je naš posao. Jer u neku ruku isplata šteta, kakva god bila, da li je materijalna, nematerijalna, da li je na vozilu, kući, stanu, osobi i tako dalje, je nama reklama. Jer taj koji je zadovoljan isplaćenom štetom, pričamo uopšte za industriju osiguranja, ne za kuću u kojoj ja radim, priča dalje o tome. I to su naše reklame, da tako kažem. A to je najbolja reklama kad ide od usta do usta i kad se rečima prinosi. Tako da, to je bila jedna od zabluda. Druga, ne bih rekao zabluda, ali opet neko uverenje koje ono da je osiguranje skupo. Ne. Osiguranje nije skupo i sve se da dogovoriti i videti koje to pokriće, šta. Znači, imamo osiguranje, neću da kažem, jeftino i skupo, nego osiguranje koje će da pokrije ono što vama treba. I zato je bitno, kao kad uđemo u radnju, kao kad uđemo u najobičniju nabavku u supermarket ili kao kad kupujemo patike, cipele, neku garderobu. Pa probamo, pa na kraju nekad ništa ne kupimo zato što nam u tom trenutku nije odgovaralo.
ono što je bitno je da vi pitate, da pitate tog agenta prodaje, šta je to što možemo da pokrijemo, kolika su pokrića, šta ako se desi šteta, koliko to košta na mesečnom, na godišnjem nivou, način plaćanja, ima li popusta, sve što vam padne na pamet vezano za to što vas interesuje, i mi smo tu da vam damo i savjet, i preporuku, i pisanu ponudu, i da vi to uzmete ili ostavite. Odnosno da prenoći, da pitate opet ako se setite još nekog pitanja. I tu je vrlo, onaj, da tako kažemo, postoji ova podela gde radimo velika preduzeća, velike firme, gde je veliki broj ljudi i mašina i poslova, jer postoji i osiguranje potraživanja, na primjer, i da ne napravim te neke druge stvari koje su možda narodu čudne i šta se sve to radi, ali s druge strane ono što bi rekli retail, to je građanstvo, ono što smo mi kupci često, to je obavezno osiguranje motornih vozila, to nas zakon obavezuje, tako da malo prije naučimo i da kažemo neke stvari, zatim životno osiguranje, dobrovoljno zdravstveno osiguranje, koje je naročito u zadnje 2-3 godine od korone na ovamo dosta se pojačalo i mnogo više ga narod kupuje i uzima za sebe i za svoje porodice. Onda putno zdravstveno, jel tako, to smo stvarno se naučili, ja bih rekao one sankcije i Grci su nas naučili da moramo da uz ovo, sve one papire koji su nam trebali da bismo dobili vizu, išlo je to putno, ali smo se naučili, vidjeli smo kad nam pukne bubna opna ili kad se, ili ne daj Bože, uganemo nogu, padnemo, nabodemo se na ježa, vidjeli smo, ili nas udari sunčanica, vidjeli smo da se to plaća i nadoknađuje i da nema potrebe da te troškove plaćam iz svog džepa kad će osiguranje da plati. Tako. Osiguranje kuća, stanova, vrlo, vrlo karakteristično i kvalitetno i dobro, i opet kažem, nije skupo ako pričamo o skupoći, i daću primjer da je osiguranje kuće ili stanja na otprilike 1 euro po kvadratu. Na godišnjem nivou, to je opet neka stavka gde možda do kraja ne damo te informacije koje treba da damo i onda ljudi misle da je to na mesečnom nivou. Znači, evo ovaj tvoj stan od 150 kvadrata, ti bi to plaćao oko 150 evra, ili tako? Stan nije 150 kvadrata, volao bi ja, ali neka bude. Neka ovo bude što se kaže da vidim u budućnosti. Biće. Da bude u budućnosti. Pa dobro, mislim, jeste to, opet mi to gledamo negde kroz to koliko ja sad para trebam odmah da dam, ne gledajući koliko para ja mogu da izgubim ako mi se, ne daj Bože, nešto desi. Kako? Sve si kaz. Znači, upravo je to stavka. Ljudi, ne gledajte ono što se daje, evo, imali smo prošle godine, ima i ove godine, ali prošle godine imali smo onaj karakterističan udar na grad Niš, grad. Iz oblaka, da. Je tako? Sećaš se isto, mislim da je bio jun ili jul. Da, ono je bilo katastrofa. Znači, užas je bio. To je toliko vozila stradalo i svi ovi koji su imali kasko osiguranje su se nakon toga javili, jedan sam i ja od onih, i neću tuđe primere, svoj ću da kažem, mene oko 500 evra košta godišnje osiguranje mog vozila, a šteta koja je grad napravio i što su mi posle toga sredili majstori je bila skoro 3.500 evra. I kažite mi da se ne isplati tih 500 evra što plaćam godišnje. To je jedan dan... U godini kad se to desilo. To je 15 minuta kad sam ja trčao i ne znao i gledao gde da sklonim kola kao i svi mi i štitio se od grada i ništa, nisam sačuvao kola i to je to. Ali eto jednog dokaza tako. Da je osiguranje vrlo bitno i kvalitetno i da ga treba imati. Pa eto, tako. Ajde poruka i onima koji imaju nova kola i ako su spremni da daju i 15, i 20, i 30, da ne pričam i više 1000 evra, nemojte tih par stotina evra da vam bude muka i teško i da ne osiguravate kasko. Tako je, a negde sam vidio, ajde kad govorimo ne samo o novim kolima, nego i o polovnim automobilima, da ako kupuješ recimo više od 7-8 hiljada evra auto, pa sigurno ti se isplati da imaš kasko, što se kaže, zlu ne trebalo. Tako je. Pogotovo što sve, ili većina osiguravajućih kompanija na našem tržištu imaju opcije nekih varijanti kasko osiguranja, zove se mini kasko, i slično, ili kasko plus ili tako nešto, kako god ga nazvali, gde imate ona osnovna pokrića za stakla, za neke uslovno rečeno manje štete ili štete do 1000-2000 evra i tako dalje, i topla preporuka s moje strane. Mislim, od mene da čujete da nije potrebno osiguranje, ne možete posle svih ovih godina, upravo suprotno, ja ću da preporučim samo ako imate sredstava da uradite sve za sebi i za svoju porodicu da se zaštitite. Uh-huh. A kada govorimo recimo o životnom osiguranju, koje
možda kod nas nije još u toj nekoj meri zaživalo. Često možemo da vidimo, ne znam, i američkim filmovima i serijama, ono, imao je osiguranje života, pa je, ne znam, porodica imala mogućnost nešto da, da dobije posle njihove smrti. Šta bi ti rekao za, za životno osiguranje? Zašto je ono važno? Upravo zaštita porodice. Sebe i porodice. Vi kod životnih osiguranja imate te dopunske rizike koji vas štite ako se, ako se razbolite, ako imate neku povredu i tako dalje, a ove neke varijante sa tom štednjom kad doživite, jer svi, hvala Bogu, očekujemo da tako doživimo 100 godina i više, i onda nakon isteka osiguranja vi ta sredstva dobijate natrag uvećenom za određenu dobit koja se stvara tokom ovaj godina rada osiguravajuće kompanije. Ali ova stavka koja ipak treba da je spomenemo, ako se ne daj Bože nešto desi, porodica će da bude zaštićena. Jer ako ste pod kreditima, ko i većina nas što jesmo, time ćete svoju decu, svoju suprugu, svoje roditelje, nebitno braću, sestre, da dovedete u položaj da nemaju te strahove da će neko sutra, kako se sad ovo savremeno zovu, ajde, ti si pravnik ovi što na silu dolaze, otimaju stanove. Dame i gospođe iz, šalim se, izvršitelji. Izvršitelji, da. Mislim, to im je posao. Malo karikiram, ali tako. Ali, naslednici preuzimaju sve ono što je neko ostavio. Da li su to krediti kod banke, eto, za stan i sve. I aktivu i pasivu. Tako je. I ovo je prava stavka da se sačuva porodica i da nema tog stresa, jer je sam stres po sebi ako izgubite neku dragu osobu, ali ako je mislio o porodici, on je sebe osigurao. I postoji te, zove se klasik ili riziko osiguranje, gde se samo osiguravate upravo za slučaj smrti. To su manje premije, nema štednje, ali ste se osigurali na velike ovaj, sume, i to se puno osigurava i na zapadu ljudi to puno rade, upravo to. Koliki je rizik preuzeo, da li kroz biznis, posao kojim se bavi, ako ima svoju privatnu kompaniju, ili kupovinom kuće, stana, skupog vozila, on ide do te cifre za taj neki period koliko mu traje kredit. Mi smo to ovde uvezali uglavnom za kupovinu stanova, to znate, ovi koji su kupovali stanove, pa se uzimalo životno osiguranje i vinkulira se u korist banke i na taj način se porodica ne opterećuje, a bilo je slučajeva da su ljudi umirali nesrećnim slučajem, saobraćajna nesreća, šta god, nešto se desi i onda se to isplati. I najgore je porodici kad imate, jel tako, jedan gubitak života koji god, ovaj, i da vam se sutra pojavi neko iz banke ili ovako i kaže, ali sad ste još dužni da, da nekih 40, 50, 100 hiljada, 150 hiljada evra da, platite, da vratite odmah na mesto. Tako da, svi koji imaju bilo kakav biznis ili neka zaduženja, toplo preporučujem da, da imaju životno osiguranje i da, da ne bi mislili o tome. Ne da misle svaki dan o tome da nešto može da im se desi, nego upravo suprotno, da odredi jednu fioku, da kažu porodice i to je tu, za ne daj Bože i to je to. Koje bi savjete dao ljudima kada, kada govorimo o, o ugovaranju životnog osiguranja? Sad ću malo da udarim po savjetnici, malo će da se ljute. Savjetnici rade za fiksnu platu i za proviziju. Dobro. A provizija naravno ide od toga koliko je ta premija koju mi plaćamo. Premija je ono što plaćamo da bismo se osigurali. Ovaj, i onda imate stavku, neki, neki agenti prodaje, zastupnici, savjetnici, eto, stalno koristim sve te različite izraze, ovaj, vas ubeđuju da je potrebno da uplaćujete što više. I ako se tu pređete i krenete sa tim nekim velikim ciframa koje niste, možda u trenutku možete, ali vi morate da razmišljate da morate narednih 10, 15, 20 godina da svakog meseca ili polugodišnje ili godišnje, tu neku cifru odvajate. I ako niste sigurni da možete, nemojte da, da dozvolite da vas oni ubede da, to, da idete. Idite za početak sa nižim ciframa, da biste izgurali to što hoćete. Jer ljudi uglavnom u Srbiji dan danas uzimaju te štedne vrste osiguranja. Znači, osiguravaju sebe, osiguravaju decu i štede i nakon isteka osiguravajućeg perioda uzmu taj novac natrag, da tako kažem. Gledajte da to bude suma koja neće mnogo da utiče na vaš porodični budžet. Jer ćete u jednom trenutku da dođete do toga da ne možete da plaćate, a nakon 3 meseca neplaćanja, jel tako, kreću opomene. A kad krenu opomene, već ste u problemu. A zašto ste još u problemu? Zato što često ne slušate kao klijent i potencijalni klijent. Ne čujete onaj deo, jer stvarno tvrdim i znam i moje prodavce i tuđe, da će oni da vam kažu da ako niste sposobni, imate dve mogućnosti, ili da kapitalizujete, ili da uzmete sredstva natrag. Kapitalizacija znači da ste u tom trenutku, u toj godini osiguranja stali i da ćete sredstva i sve do te cifre da uzmete
u onoj godini do koje ste se osigurali. A ako uzimate sredstva natrag, uzet ćete mnogo manje od onog što ste uložili. I tu kreće, što bi rekli, frka. Tu onda kreće osiguranje. Tako je. I zašto sam ja do ovog trenutka dao 3000 evra, a vi mi dajete samo 1000? Previdjeli smo toj prodajnoj priči, toj priči o osiguranju, da je sve to vreme to osiguranje snosilo neki rizik. I vi tek u zadnjim godinama stičete pravo na ono što ste do tog trenutka davali. Naravno što ako ste mlađi, ako ste stariji uzeli, to će ta cifra da bude, neću da kažem, dosta niža, ali niža. Mm-hmm. I sve to treba dobro saslušati i čuti. A kada govorimo o iznosima koje plaćaju, to se plaća na godišnjem ili na mesečnom nivou? Sve, tako reći, sve vrste osiguranja mogu da se plaćaju i mesečno, i kvartalno, i polugodišnje, i godišnje. I što ređe plaćate, to imate mogućnost nekog popusta. Uh-huh. A jel postoje neki, da kažem, rasponi od do, se otprilike kreću, recimo, ako pričamo o životnom osiguranju, koji su to iznosi na nekom mesečnom nivou koji bi... U zavisnosti od vrste osiguranja. Uh-huh. Imate da možete i 10 evra u dinarskoj protivvrednosti ili u evrima. Postoji varijanta i u evrima uplate i u dinarima da plaćate, pa čak i manje, koliko znam. Ali neki prosek je, koliko se sećam, 30 do 40 evra. Naravno, na mesečnom nivou. Na mesečnom nivou. Ali naravno da može i više, i koliko se... Postoje i te neke jednokratne uplate za one koji imaju, ili desilo se zadnjih nekoliko godina, ili tako, kad su kamate pale, kad je Euribor pao i tako dalje, da je bilo isplativije uraditi jednokratnu uplatu u životno osiguranje, jer ćete tu da dobijete 4 ili 5 ili negde 6%. Da je nazovemo kamate, odnosno u osiguranju se zove dobiti kroz 10 godina, a u bankama imate 1 ili manje. Da. Znači tako to da može biti i vrsta investicije. Tako je, tako da se dešavalo da ljudi izvlače iz banke, mislim opet su ta sredstva u banci, tako, ali da kažem izvlače iz bankarskog sektora i ubacuju osiguranje tako što rade polise životnih osiguranja. A jel se dešavaju situacije, ajde barem na srpskom tržištu, da osiguravajuće kuće propadnu, da... Zadnju situaciju smo imali sa takvom osiguranje, čini mi se, pre 4 godine. Od tada ne, i bilo je, čini mi se, 2004. kako beše, 3. četvrte, kad je veliki broj tadašnjih osiguravajućih kompanija koje nisu bile u pravom smislu te reči moralo da odu u stečaj i bile su zatvarane od strane Narodne banke Srbije, jer su se bavili samo jednom vrstom biznisa, autoodgovornošću, i to na način koji nije bio do kraja onako kakav treba da bude, mm-hmm, da ne koristim drugi izraz. A šta se onda dešava sa uplatama osiguranika? Obično se postoji garantni fond i obično neka od kompanija preuzima portfelj te kompanije koja više nema licencu za rad na tržištu, tako da osiguranici ipak ih neko nasledi, da tako kažem, mm-hmm, i mogu da budu sigurni i mogu da naplate ono što iz garantnog fonda. Mm-hmm. E sad, kada govorimo o potpisivanju tih ugovora, uvek se vodi priča o onom fine letters, odnosno onom malim slovima. Je li to neki mit ili u osiguravajućem društvu, osiguravajućim kućama, to ipak nije takav slučaj kao recimo to što važi za banke, da će tu staviti neku naknadu, neku taksu i tako dalje? Pa ja bi kolege iz bankarstva zaštitio, nisu oni krivi što mi ne čitamo sve. Da li su velike ili mala slova, ti kao pravnik mnogo bolje znaš od mene, znači ipak mi treba da čitamo šta sve tu piše. Ja ne bih rekao da ima toga, nego upravo ovo, da ljudi ne čitaju i ne slušaju šta im sve kažemo, šta smo osigurali, ali uvek postoje i kod osiguranja i kod nekih proizvoda u osiguravajućoj industriji nešto što su opcije koje se kažu da to nije osigurano i nije predmet osiguranja. Tako. Jer ako su, na primjer, mašine, bilo koje u nekoj industriji, to se zove lom mašina, osiguranje loma mašina, tu ima uređaja koji se tokom vremena habaju i troše. Lageri i tako dalje. I naravno je da te neke stvari ne mogu da uđe u osiguranje. Apsolutno, pa mislim, to je jedan od osnovnih principa koje učimo na pravnom fakultetu Malten u prvoj godini, je gledaj šta potpisuješ. Tako je, ali isto tako mora budemo svesni da ne može baš sve da bude osigurano. Naravno, naravno. Ili može, ali pod nekim enormnim cenama, naravno, koje vi niste spremni da platite, postoji to.
Znači, stavljati prevelike očekivanja, to važi, mislim, to važi za mnoge šire stvari od osiguravajućih društva. Mislim, na kraju krajeva mi želimo za 200 eura da imamo letovanje 10 dana, pun pansion u, ne znam, da, 5 zvezdica hotelu, tako da, nebitna lokacija, ali to je uopšte ta neka prevelika očekivanja koje imamo od, ajde kažemo, korporativne industrije koja je tu da negde vama pruži neku uslugu ili neki proizvod, ali sa druge strane oni od toga ne žive. Tako da, ako mi sad mislimo da su oni tu za naše dobro i da oni neće od toga ništa zaraditi, malo imamo pogrešnu predstavu. Vrlo je kompleksna ta matematika i taj obračun u industriji osiguranja. Morate da imate u vidu da mi moramo da imamo velike rezerve da bismo plaćali štete. Jer ako se nama, vama nešto ne desi, nekom se desi i mi to moramo da platimo. I nije to baš klasičan finansijski neki sistem gde smo mi mnogo dobri i tako dalje. Ima tu puno i materijalnih i nematerijalnih šteta, isplata, svega i svačega. Da, vas Narodna banka obavezuje da imate određene tako rezerve. Tako je, i kapital, i rezerve, i da bismo imali licencu, da bismo mogli određene programe i vrste osiguranja da radimo, moramo da imamo određeno sredstvo. I to imamo svi. Ali pored toga i ovo što se uplaćuje, mi moramo da čuvamo i da imamo rezerve kako bismo mogli da funkcionišemo i da radimo. Ne samo unutar firme da imamo plate i da plaćamo prema državi sve ono što je treba da platimo kao firma koja egzistira i radi u ovoj državi, već moramo da imamo i dovoljno sredstava za neke mnogo veće i jače štete koje su izvesne i mogu da se dese i dešavaju se. Mm-hmm. E sad kad bi zaključili ovu temu vezanu za osiguranje negde iz tvoje struke, koji bi to neki posljednji savjeti koje bi dao građanima koje interesuje ta oblast ili da, žele da se osiguraju na neki način? Pa evo, opet kažem, moja topla preporuka je da koliko god imate sredstava, jedan deo za život i za hranu, piće, letovanje, zimovanje, kako god, jedan deo odvojite i za usluge osiguranja. Da zaštitite sebi i svoju porodicu, pre svega nepokretnu imovinu, a to su, opet kažem, da li je to vozilo, da li su mesta u kojima živimo, radimo i našu decu, naše porodice i tako dalje, i to je to. A uvek može, znači nije to toliko skupo, odnosno u saradnji sa vašim zastupnikom ili ako nemate zastupnika pozovite, doći će ne samo iz bilo koje kompanije i kao i kad uđete u bilo koju radnu, uporedite, uvek potražite 2-3 slobodno i mi smo tu da vam, jer ipak sarađujemo i znamo kolege iz drugih kompanija pa ćemo i mi da vam nađemo ponudu ili će da vam prosledimo nekog od kolega da čujete i vidite šta je njihova ponuda i gde su razlike, gde su karakteristike, a gde nisu. Ako smijem samo jednu stavku da kažem, evo sad sam se setio, na primjer kod kaska osiguranja imamo tu jednu stavku kod krađe vozila gde smo mi totalno drugačiji od drugih, po tome se razlikujemo i zbog toga ljudi kod nas kupuju kasko osiguranja, neko drugih. A vi pozovite. Koja je to stavka? Film. E pa vi sad, neću da dam broj i ovo sve, ali radim u Triglav osiguranju, pa pozovite vi. Call to action, okej. Okay. Sad bih prešao na, ajde kažemo, nekih par ličnih pitanja, malo tebe bolje da upoznamo, a možda kroz to da steknemo i neke savjete koje bi mogao da ostavimo za kraj za neku populaciju mojih godina, ajde kažemo. Jedno pitanje koje mi ovako bilo interesantno, to je koja osoba, mesto ili iskustvo je najviše promenilo tvoj život? Sad smo krenuli sa teškim pitanjem. Jedno iskustvo koje je bilo kad sam bio 5. razred osnovne ili 6. I dan danas znam da ga pričam, ispričat ću i vama, to je da sam, prvi novac koji sam zaradio, ajde tako da ga nazovem, prvi novac i kako sam ga potrošio i kako sam prošao. Rođak iz komšiluka me pozvao, trebala mu je neka pomoć, radilo se o tome da mu je stigao neki pesak ili ne znam šta i trebala mu je pomoć da se to s jednog mesta na drugo prebaci. Dobio sam lopatu i tu su bile i kolica i ja i još neki tu iz ulice, pozvao nas je stari čovjek pa nije mogao sam. Dobrih jedno 2-3 sata smo radili i kad smo završili sve nas je častio nekim novcem. U to vreme je to bilo toliko novca da se sećam da sam sišao dole do centra, pošto sam stanovao oko starog groblja, Nišlije znaju gde je to i šta je, vrlo blizu i u to vreme se nismo plašili, niti su se roditelji plašili da deca odu i do centra i do tvrđave i tako dalje i do reke, a sad dve ulice dalje smak sveta i odmah zovemo gde si i šta si.
Ovaj, sišao sam do Jugotona i kupio sam kasetu Bonnie, grupe Bonnie M, u tom trenutku vrlo popularnu. Ovaj, a pre toga sam naravno imao kasetofon, stigo je kasetofon iz Nemačke pa da se isproba kaseta. Stereo kasetofon, neobičan stereo sa dva zvučnika. Ovaj, tako da sam kupio tu kasetu. A u povratku sam svratio, pazite, Jugoton, a u povratku sam svratio radnju, zvala se Jugoplastik. Ovi stari znaju, za vas mlađi ako ne znate što da nam radim. Da neko ti košarku da, znamo, a za proizvode se ne sjećam. Proizvodi su bili ovaj, od plastike i pored ostalog plastične papuče, a išlo je letovanje, letnje vreme i trebaju papuče. Tako sam kupio papuče. Vratiš se kući, papuče sam naravno ostavio ispred vrata, smo živjeli u kući, ovaj, a kasetu sam pustio i slušao. Majka se vratila s posla, da skratim priču, videla je papuče, odakle ti papuče, rekao sam da sam kupio, naravno, kao što i jesu. E, u to vreme se drugačije deca vaspitavala. Kako bi mi rekli, krenula da me lema u tom trenutku i ona bije, ja se trudim da ispričam šta se de. Znači, majka ko majka u tom trenutku misli da sam pod jedan ukrao papuče i kasetu koju slušao u pozadini ili da sam, čak ja probam da joj pričam pare sve, ona sad onda misli da sam ja ukrao pare kojima sam ovo kupio i tako da sam onako dobro... Poslije si objasnio. Pa ne, ja sam nekako uspao kroz plač i kroz sve dok ona mene tuče da objasnim i naravno rekla, pa okej, dobro, hvala deda Velji, to je taj čovjek koji je dao novac. I tad sam vidio koliko je teško zaraditi novac, jer se ipak dosta radilo. Ovaj, koliko ga je lako, koliko ga je lako potrošiti. Dobro. I ova treća lekcija, možeš ti neki zaključak možda, to je da... Pa i kad zaradiš možda dobiješ batine. Da, može da loše nije, prođeš. Da nije isplatljivo. Da nije svaki novac. Dobar. Apsolutno, slažem se. Dobar odgovor, sviđa mi se ovako. Jel postoji neko pitanje, ajde, nebitno da li je profesionalno ili šire od toga, na koje bi voleo da saznaš odgovor, koje do sada nisi saznao? Možda to šta je to što ja i svi mi, i naročito ovdje ja bih rekao na Balkanu, nosimo, a to je da budemo pobednici, da budemo prvi, da budemo uspješni, da budemo bolji od drugih. Pa s tim u vezi, pošto sam i kroz školu volao i u srednjoj školi sam imao 5 fizika, jedna od njih je bila astrofizika i vrlo sam volao to da pratim i astronomiju, i astrologiju i tako dalje i sve te neke stvari, ono, kako se zvaše, X-Files i ovo sve, ono, postoji li tamo negde drugde i tako i neko drugi, ovaj, pa bi možda interesantno pitanje bilo, ovaj, jedno od pitanja koje bi postavio je bilo ovo, kako je bilo ovim ljudima koji su sletali na mesečnik, trojica prvih, ali možda bi najteže pitanje moje bilo ne ovom prvom čoveku na mesecu, nego drugom, kako je to biti drugi na mesecu. Od sada pa navik, vijek i vjekova, što bi rekli. Jer uvijek se pamti pobjednik. Pa naravno, ajde sad da se setimo ko je bio taj treći koji ostao i kružio, a da nije bilo njega ne bi se vratili na zemlju. Tako ako da... se setite, pišete u komentaru, nećemo da otkrijemo. I ko je bio prvi i ko je bio drugi. Ali svaka čast. A koji su bili sljedeći, ajde, ko to ne prati, ko ne zna, bilo je tu još nekih 10-11 misija, ne samo ona problematična za koju znamo, Houston imamo problem, već 15 misija koje su isto bili još kosmonauta koji su stupili na mesec. I ja ne mogu da tvrdim, ali verujem, a mnogi kažu da i nisu, da je sve to snimljeno tako, pa mi onda, eto, još jedno pitanje vrlo interesantno, to su te teorije zavere koje su mi vrlo interesantne, volim da ih slušam i da pričam o njima i da ne verujem ili verujem u neko od njih i tako. Ja, misliš... I da uvek pitam te ljude, a zašto tako misli drugačije? Ali nama je uvek da tražimo i tu neku drugu stranu medalje, zašto da ne mislimo drugačije? Pa i oko korone, jel... od slepog miša ili iz laboratorija. Ali ja kad se vratim recimo skroz nazad u srednji vek i... imaš vreme plov? Da, evo, dobro, ajde, ne, neka bude da je tako. Ali evo ako kažemo Galileo, tada je bilo opšte ubeđenje da je zemlja ravna ploča. I onda dolazi Galileo koji kaže nije zemlja ravna ploča, zemlja je lopta ili okrugla. I onda on biva spaljen na lomači zbog toga. A onda se danas to uzima kao istina, kao nešto što je aksiom, što ne treba pobijati. Mada opet imamo eto te srednjevekovne
ljude koji će da kažu da je zemlja ravna ploča. Tako da, mislim, da se kroz vremena i kroz vekove, ako nećemo kažemo, kroz različite društvene promjene, dešava da mi neke istine počnemo da sumnjamo njih i počnemo da ih probamo da ih pobijemo. I sad negde bude uspešno, a negde možda bude teže prošli. Ranije se pričalo veruj svojim očima. A onda kažemo i sluhu i mirisu. A onda su naš prozor u svet postao televizor, je li tako? Neki ekran. Tako je. A onda su se ti ekrani dovezali preko kompjutera, mobilnih telefona, tableta i tako dalje, ili pametnih satova, ili ne znam čega, i ovo. I što smo više, i što više u stvari imamo mogućnosti, to izgleda da postajemo više sumnjičavi, jel se tako kaže. Tako da... Sumnjamo sve oko nas. Što je po meni problematično, nema potrebe za tim. I stalno nešto proveravamo, i stalno smo nešto stegnuti, i stalno je li to tačno, nije tačno. A sve je moguće da nas lažirati. Opet i to dovodi do neke sumnje. Pa, nekad je taj televizor, to što se emitovalo na televiziji ili u novinama, jel tako, to se tvrdilo da je istina i bilo je u 90% slučajeva tačno. Sada smo preplavljeni raznoraznim kombinacijama, ja i ne znam kako ćete ovo sada vi izmiksujete, nasnimite i sve na šta će da liči kad se bude emitovalo. Pa na dva zemaljca. Tako možda ovde sa strane bude nešto. Tako da narod treba da poradi na sebi, da više veruje sebi i ljudima oko sebe, a manje onome što se prezentuje kroz sva ova sokoćala, što bi neki rekli. Nije dobro verovati u sve. Svesni smo da ova tehnologija stvarno svašta može da nadogradi, da sredi, da emituje i da prosto nema Absolut. Potrebe za sve to što vidimo sada da verujemo. Nekad smo možda i mogli i trebali, ali... Apsolutno, mislim, sve treba uzeti sa jednom dozom kritike, ako ne sumnje, tako, i tako, proveriti sve, svaku informaciju koju primati. Uvek pitati, vidjeti, pročitati jednu novinu, drugu, kako se ono zove, poziciju, vidjeti, slušaj i opet gledaj da probaš i ti da saznaš i to, da to čuješ. Je ono što mi imamo u pravu audiatur et altera pars, odnosno ajde da čujemo i drugu stranu. Da vidimo šta je druga strana medalje koju si malo pre pomenuo. Pred kraj, ono što bih volio da te pitam, ti imaš jako veliko iskustvo i voliš da radiš i sa mladima i na neki način, eto, pomenuo si Rotary klub. Šta je to što te vuče da radiš na nečemu što prevazilazi neke tvoje možda lične komercijalne interese, da svi kažemo, ajde samo da se brinemo o tome šta je za mene bitno, a to neko opšte dobro, a koga briga za to nećemo time da se bavimo. A ti ipak, eto, radiš i sa mladima, vodiš ih na praksu, odnosno dovodiš ih na praksu, radiš neke humanitarne aktivnosti. Kako ti vidiš tu neku ulogu ljudi koji su iz struke, bilo koje, u stvaranju nečeg opšteg dobra? Posustalo je to mentorstvo. I to me mnogo boli. To ja vidim kad dobijemo i nove saradnike u firmi. Da i menadžeri koji su dodeljeni i koji treba da rade sa njima slabo i ne rade onako kako ja mislim da treba. A naročito sa decom, sa mlađim pokolenjima, vidim da li je tu neki umor, neka apatija, ne znam o čemu se radi. A opet s druge strane imam tu želju i volju da radim zato što sa mnom niko nije radio. Zato što sam se mnogo više trošio jer moram da skupljam znanje, da mnogo više učim. A mnogo znači kad ti neko prenese znanje, onako, ono što bi sad i sutra i sve ono, kad uključite YouTube, pa gledate kako majstor nešto radi, majstor se nasnimi i mislite da vi možete da budete majstor. Pa ne možete baš, morate s majstorom da odete dva, tri puta i da krećite da biste naučili da krećite. A da ne pričamo o nekim drugim i jačim poslovima, bitnim stvarima, pa čak i menadžerstvo i tako dalje. Mi smo došli u situaciju, sad ću da dam primjer za ovu godinu, da sam jedini ja, moram tako da kažem, prihvatio đake da dođu na praksu iz finansijskih institucija. Jer su mi profesori rekli, verujte mi na reč, da sve molbe i zahteve koji su upućivali ka bankama i drugim osiguravajućim kućama u ovom gradu su bili odbijeni. Ja sam imao primjer pre mjesec i pol dana, dečka koji je master studijima, koji je pustio mail, ja ga imam negdje, da ga ne čitamo, koji je zahtevao, molio da dođe na praksu i čak je napisao u zadnjoj rečenici,
Ja i neću da prisustvujem praksi da vam smetam, samo vas molim dajte mi pečat i potpis. Naravno da sam ga pozvao, naravno da je došao i da sam mu rekao da je neko drugi, da je nekom drugom došao ovaj mail, taj ga ne bi ni pozvao, takvu rečenicu sastaviti i ti tražiš da dođeš na praksu, a kažeš neću da dođem, odnosno, pa da, kaže, ali mene niko ne želi da primi, a ja moram da imam potvrdu za faks. E, to je ono što mi izluđi i to je ono što me tera da radimo sa mladima, da gostujem i na fakultetima. Još jedna stavka, mene zovu sa ovaj fakulteta studentske organizacije, a ne zovem profesori i kolege. Čemu je problem, ne znam. To sujeta neka. Mislim da znam, ali neću. Pa ne bi rekao, možda, ne bi rekao do kraja. Možda je to upravo neko znanje koje imam iz prakse i pa pobio, koje možda smeta. Pobio bi možda znanje teoretsko koje oni imaju, koje praktično oni nemaju. Ima tu možda, neću sada tvrdim za svakoga. Tako, koji su završavani po pitanju osiguranja, nije nam industrija osiguranja dovoljno razvijena, još smo u povoju, još smo u razvoju i ima svakojakih kadrova. I u teoriji i u praksi. Ali to me ne sputava i radit ću dokle god budem mogao i preneću znanje koje imam, ne samo svojim radnicima, ne upravo mladima, a s druge strane pratim, gledam taj generacijski jaz i taj način komunikacije i kako komunicirati sa mladim ljudima i sa milenijalcima i sa Z generacijom i sa alfa generacijom za koju se očekuje da idu i na Mars i na Mesec i tako dalje i šta je to, kako oni stiču te informacije. I gledam po mlađoj ćerci da li je to TikTok, da li je više nije Instagram i kako ona stiže do informacije i do nekog znanja i onda se trudim da ono što je tačno da učestvujem, da pratim, nemam to, ali zajedno sa njima pratim i učestvujem u svemu tome da probam da im razjasnim gde smo, šta smo i u kom pravcu idemo i kao društvo i kao ljudi i radit ću koliko, mislim ja dajem savjet, ja i svojoj deci kažem, slušajte me, a kako ćete, šta ćete raditi sami. Svako da, ipak ima svoj život i neka radi onako kako misli da treba i šta misli da treba. Apsolutno. E sad, verovatno si dao neke slične savete praktikantima ili studentima, čerkama i tako dalje, ali koje bi savete ovako izdvojio eto u javnu etar za druge mlađe generacije koje nije neophodno da se bave osiguranjem, ali koje tek započinju neki svoj karijerni put? Da veruju u sebe, i da puno ulaže u znanje, ulažu, i da budu uporni, ono što sam rekao, samo upornost, vera u sebe, upornost i kada će da ne iđe nešto, da li se to zvalo sreća. Mora i strpljenje, znači. Strpljenje, da, ne znaš u kom trenutku će šta da se desi, desit će se, garantujem, kad tad, jer... Čitao sam neke knjige, ono, ima onih popularnih knjiga što i kupujem i volim da kupim i da čitam i onda da radim poređenje posle svega ovoga kroz što sam ja prošao. Mnogo to lepo zvuči kad se čitaju te knjige, nije baš tako. I kao i ovo što imamo raznorazne, neću da ih nazovem sekte da se ne bi naljutili, ali raznorazne programe učenja, života i svega, pa eto i to na Instagramu, Facebooku, svi postavljaju slike i... Life coachovi. Tako je, i svi smo nasmejani, svi smo srećni i mnogo nam je lepo i... je li tako? To život što nije se vidi. Baš tako. Nije baš tako. Naporno je, teško, ima trenutaka kad se plače, kad boli, kad ne možemo, kad padamo u depresiju, kad nam trebaju prijatelji, drugari, kad drugarice, kako god, nije sve lako. Teško je. Da, da. I život je borba, što su, to svi znamo. I ne može da bude lepo. I sad ja kažem sebi, znaš, sad mi lepo. Petre, meni danas lepo, i ja sam danas super došao kod tebe, ali nije tačno. Nije mi bilo lepo, zato sam zakasnio, zato mi je trebalo par minuta da ovde sedim, da mi daš ovaj čaj, da popijem, da se sredim i smirim i da bi mogao ovako da vam potrošim sat i po dva vremena. Nadam se da nisam bio dosadan. Ne, mislim, fascinantno, stvarno. Ja stvarno uživam u razgovoru s tom. Ovo može vratno traje još naredna dva sata, ali ajde ostavimo nešto i za drugi put, što se kaže. Na kraju bih te pitao ono pitanje koje volim da postavim svakom gostu, a to je da možda da bereš jednu osobu, istorijsku ili sadašnju, s kojom bi volao da sedneš, popiješ piće, porazgovaraš, posavetuješ se o nečemu, koga bi izabrao i zašto? Sad si bez buna. A je li imaš neko pitanje koje ne ide na kraju svim gostima? Da ja budem gost koji će dobije prvi put neko drugo pitanje. Ajde da probamo. Ti si dobio ovo malo pre pitanje koje niko nije dobio. Je li tako? Da, da. To su prvi put kod tebe, premijerno.
debitanski. Znate šta? Imam problem problem sa letenjem. Mm-hmm. Letao sam ja avionima, imao sam čudne, ne kažem, strašne letove i zadnjih dobar broj godina nisam seo u avion. A imate, ako smo već malo prepričali o astronautima i ovo, sad sam se setio, zove se Felix Baumgartner, čovjek koji je oborio rekord skakavši padobranom iz stratosfere, čini mi se, tamo neke sfere 24-5 km iznad zemlje. Možda si pratio ili ste, možda nisi. Kao svet, ja mislim da je. Knjigu imam već godinama kući, nikako da sednem i da je pročitam, a možda ću ovog leta. Jer ja sam ovaj moj problem uvezao i sa tom pričom malo klaustrofobije, verovatno se desilo jedno sa drugim i sad me definitivno imam tu neku priču tog straha, ostalo ne bi rekao da imam, mislim, ono tekuće ko što svi imamo, ali moram da se vratim u avion. Pa bi ja volio da s njim, na primjer, jedan od puno ljudi, jel tako, ali to je neko ko je i danas ovde prisutan, pa ako budem stigao do Austrije nekako dođem do njega, a znam da je on ipak radio i sa psiholozima i psihijatrima i ne znam da li znate tu stavku, a to je da je on ima problem klaustrofobije i da je morao danima i mesecima da radi na tim pripremama. Ako ste videli onu kapsulu sa kojom se penjao gore, on je bio zatvoren u toj vrlo maloj kapsuli nekih 2,5 sata, 3 putova gore. I nije, pazite, njemu nije bio problem da skoči sa te visine i strašan je bio skok, imao je u jednom periodu i ona polutanja i sve baš, tako je. Sve je to odradio kako treba, na kraju je bilo super, ali tako je oborio taj rekord. Ali ne znam da li opet znate da jedan rekord nije, a ceo vođa projekta odozdo je bio prethodni rekorder iz Amerike, da li znate taj deo, onaj matori koji je pre toga skakao sa 20 i sa par stotina metara ispod, ali tu ima različite varijante tih rekorda, jedan, drugi, treći, jedan namerno Baumgartner nije oborio i taj, da bi ostao ovaj čovjek upisan u toj priči. A o kojom rekordu je reči? Ne mogu tačno da se setim, ali ima tu razvrstavanja visina, slobodan pad možda. Upravo to, koliko je trajao slobodan pad, kad je otvorio padobran, ne znam šta sve. Da. Upravo to. Pa bi ja volio to tako s njim možda da pričam upravo to kako je uspeo to da bi se ja vratio u priču. Ako ne budem pričao, na teraću sebe. Evo sad ima ova linija Niš-Beograd, traje pola sata, 20 minuta. Pa ću da dođem do tebe. Ne držimo ruku, popijemo čaj zajedno. Drnem dva čaja, odem. Pa kako bude. Pa. To je to. I javim da me čekate u Beograd da se vratim u kolima. Mogu, kuražit ćeš se posle toga, odmah ideš negde do Austrije. Ako ništa drugo, kod Felixa. Kod Felixa. Deki, hvala ti. Šta si ti izvukao večeras iz mene, svaka čast. Ne, ja mislim stvarno, hvala ti puno prvo na vremenu. Čega sam se sve setio, ne mogu da verujem. Ima ljudi da se smeju, ja ću da se smeju. Ništa, ovo će ti ostati ovako, kao, bit će to na YouTube-u dok ga ne skinu, ako ne imaćeš u svojoj privatnoj kolekciji, pa ćeš moći da se sećaš. Hvala tebi stvarno na vremenu koje si izdvojio, znam da je tvoje vreme jako dragoceno i da treba te dovesti da 2 sata pričaš sa nekim, a pogotovo za neke teme koje, eto, za mlade i za neke savete koje ostavljaš i da negde pričaš i o svojoj karijeri i svom nekom putu. I hvala ti na iskrenosti, na svemu što si podelio i nadam se da će ovo biti korisno nekim generacijama. Ako smijem, samo kratko još nešto. Naravno. Ono što sam rekao. Podelite vi ovo na 4-5 epizoda po 15 minuta. Da bi se gledalo. To ćemo na TikTok da rokamo. Hvala puno, bilo je zadovoljstvo i sa tobom i sa ovom ekipom iza koje nismo vidjeli, ja ne znam da li se vidjeli jednom, iskoristi malo priče i sa njima. Pa jedan je već bio tu za kamer, bit će i drugi. Odlično, tako drago da mi je. Hvala ti puno, hvala puno vama na pažnji, like, share i subscribe, pa se vidimo u sljedećem epizodu. Čaj malo jake.